gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Poštovanje, dobroveče vam želimo, dobrodošli u spektakularni šov jedinstvenim prostorima koji se zove Zvezde Granda. I da, večeras je druga izabrana grupa, a ovu takmičarsku grupu smo već gledali u drugoj emisiji. Eto, samo da napomenemo da ćemo gledati lica koja smo, eto, do pre samo par vikenda imali priliku da gledamo. Pravila znate, imamo izazivače, izabrane, nekako smo svi to zajedničkim snagama savladali. Ali smo isto tako savladali i naše prijatelje. Da, i zajedno sa njima idemo dalje. Prijatelj emisije Vitalis Overnogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, ali i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose, po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Tu smo i dalje na sceni, ne idemo mi nigde i ove subote smo tu i tekako da vas usrećimo i unesemo neku lepu energiju u vaše domove. Na čelu ove parade, naravno, Saša Popović. Dobro večer svima. Dobro večer, Sale. Dobro večer. Ja sam moran uvek. Je tako? Da, nego da vidimo poziciju žirija. Aha. Kakva će biti. Kakva će sreća biti naklonjena njima. Da. Ajmo, kreće Sanja prva. Krećem sa Anom Behutom, jer Ana večeras ima ženskog predstavnika, te ćemo tako birati ženske kandidate prvo. Ana, dobro nam došli. Brojevi za vas večeras 1, 3, 5, 7. Nešto licitiramo ili šta bude? Boje op, sad. 3, 4, sad. Trojka. Biće trojka. Evo, pozicija broj 3. Fina trojka. A kada kažemo pozicija broj 3, automatski mislimo i na Andreju Suljić iz Krupnja. Devojka koja ima 17 godina, dolazi iz Srbije. Dolazi ispred Skutema sa brojem 3. Dobro nam došla. E, što se tiče muških kandidata večeras, za početak pozivam Snežanu Đurišić. Snežana, zdravo, sve što si dobro. Dobroveče, hvala, jesam, super. Raspoložena, fino. Da vidimo ovako, na raspolaganju su dakle brojevi 2, 4, 6 i 8 i biramo broj koji je šestica. Izvoli na broj 6, Teška. Hvala. Dakle, broj 6. A takmičarski par koji će nositi, odnosno osoba koja će nositi broj 6 je Daniel Trajković iz Kragujevca, 19 godina. Njega smo videli u drugoj emisiji. Evo, sad smo ponovo zajedno. Mnogo sreće. Sa nama, naravno, i Đorđe David. Đorđe će nam otkriti ko to tamo zasmejava ili već znamo. Mislim da se priča o zasmejavanju uvek završava na Bosancu i na Mariji. E, dobro, da vidimo ovako, ostali su brojevi 1, 5 i 7. Tvoj broj je večeras? Kec. Kec, izvoli tamo napred. I kandidat koji te prati je kandidatkinja Nikolina Perković, 35 godina iz Klisa, kod Splita. Iz Klisa, kako se to kaže, brzo, zdravo. Iz Klisa, dobro. Nikolina, broj 1 te očekuje. Idemo dalje. Što se tiče muški kandidata, je li tako? Tako je. Sljedeći je Aleksandar Milić, Mili Miligram. Ajmo, Miligrame. Svi vi iz Miligrama, slobodno priđite, izađite. Da, brojevi 2, 4 i 8. Miligrame, tvoj broj je večeras... 8. Miligrame, tvoj broj je večeras 8. Četvorka. Pored Ane tu, e, to je to.
I kandidat je... Filip Caković iz Čačka, vaš predstavnik u ovom duelu, nosi ponosno četvorku, staje ispred Totema i u ovom slučaju je sve vrlo jasno. Pozdravimo i Mariju Šerifović. Dobroveče, Marija. Sve je na svom mestu, još da vidimo koji ćemo broj tebi da rezervišemo ili dodelimo. 3-4 sad. Neka to bude petica. Thank you. Između miligrama i teško. A ti imaš jednu bombu u timu, a to je atomska mina. Idemo, mina! Idemo, idemo. Ona će biti večeras na poziciji broj 5. Čestitamo, lepo, idemo dalje. Sada malo pre pomenuti Dragan Stojković, Bosanac, naš mentor. Dobro veče. Dobro došao. Dobro veče, bolje vas našao, hvala. E, da vidimo, ostali su od brojeva dvojka i osmica. Što se čini će Dragana Stojkovića, njegov broj je... Dvojka, pored Đorđe Davida. I da kažem oma kandidata koji je u pitanju... Vajda Dolane Bekute. Sidik Šabanović iz Visokog, 23 godine. Momak koji večeras je u timu kod Dragana Stojkovića. Izvoli. Pripremite dlanove, sa nama je i Ceca Ražnatović. Dobro veče, dobro veče. Ćao, Ceco. E, što se tiče njene pozicije, ovde nekako ne možemo da biramo. Pa ili sam osam, ili sam sedam, ja sam uvek na kraju stola. Sad si sedmica. Sedmica. Pa naravno. Ovde se debelo nešto muti, mučka, neverovatno. To moraš da kažeš Popoviću, to vidi se njim. Popoviću i kažem. Popoviću isključivo govori. Mislim, on je glavni ovde mutivo, da. A on je taj, znači... Dobro, a nećemo ga sad uključivati. Katarina Tojagić iz Beograda, 27 godina. Ceca izabrala 7, odnosno dodeljena je sedmica, te će tako i njena predstavnica imati identičan broj i prilazi ispred Totema broja 7. Jeste. E, kad smo rekli da je Ceca 7, onda nekako ide logično... Vrlo. Da. A, Violeta Viki Miljković. Viki, zdravo, dobrodošla. Vladalački džins. Pored kume, nema. Dream team, tako je. Nema, mora pored kume. Pa da, nešto za nas dve i najveći aplauz večeras. Kume će se večeras ispričati. Da. A da li će Violeta sve uspeti u 30 sekundi, proverit ćemo zajedno. Violetin predstavnik, Rijad Rahmanović, Donji Ivakuf. Zdravo, Rijade, osmeh na lice, na sceni si, to važi za sve. Pozicija broj 8, totem broj 8. Samo da kažemo sada, da od postavke u drugoj emisiji ostalo je njih petoro izabranih od ranije i troje novih izabranih, a to su brojevi 3, mislim da je 4 i 7. Dobro, to je to. Oni su izbacili one prvobitne izabrane. A, bravo. E, da vidim ja kome čekam tamo. Kako će im večeras biti na poziciji izazivača? Proverit ćemo. Ono što je sigurno jeste da takmičenje ovog trenutka može da počne i ja verujem da je negde spremna devojka, jer smo rekli da započinjemo sa ženskim takmičarskim parom, to je Milica Tomašević iz Obrenovca. Milica će biti na poziciji izazivača, što joj znači da joj pristaje polje 1, ali će isto tako Milica morati da se malo ovde sa nama poigra, dobrodošla, i da izabereš između brojeva 1, 3, 5 i 7, kad god budeš spremna. Ne čujemo te, ali ti možeš da pritisneš taster. Trojka. Dakle, Milica Tomašević izabrala trojku. Ja u tom slučaju ovde čitam Andreju Suljić iz Krupnja, Srbija. Anina predstavnica, 17 godina, koja odlazi na poziciju 2. A Ana polako zauzima svoje mesto i već nam je svima jasno šta ko ovde treba da radi. Bićeš na poziciji 1. Izvali. Kreće Milica Tomašević iz Obrenovca, ovde je drugarica, dobrodošli. Pa ja sam našla.
Ana peva pesmu Nataša Bekvalac, to je Denis i Denis u originalu, ovo je malo obradila Nataša, Soba 23. Tvoje oči kao topla letnja kiša, dodir klizi nismom struk. S tvojih misli stoji pogled nedorečen, tuga šutnja stvara zvuk. Nebo donosi dan i tropi noć u ruci, u sobi 23. Ne ostavljaj trag i uzmi svoje laži iz sobe 23. Ajde, kažemo par reči o Milici, se ona bavi muzikom? Da. Peva? Peva. Obrenovac, gde? Širi, zadlje? Suda. Suda? Gde god treba, ona peva? Da. Fino, jeste vi prijavili sama? Sama, sama. Mislim, podrška koja je bio da se prijavi? Svi, svi smo podrška. Cijela okolina? Svi. Nebo donosi dan i drobi noć u ruci, u sobi 23. Ne ostavaj trag i uzmi svoje laži, iz sobe 23. Hvala, dakle, Milica odlazi, Andreja dolazi. Devojka koja živi u Krupnju. Tata, dođite mi s ove strane. Tata je tata, tu su sestre, tu je prijatelj. Andreja ima 17 godina, nije još punoletna. Nije još, 3 mjeseca. Fali, a? Fali 3 mjeseca. Vratit ću se tamo. Ne znam da će se vratiti, to kaže Srđana Đurišić svoje pesme. Andreja peva. Vratit ću se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime. Moja. Gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Srbočani, ostali su moji nasmejani dani. Obično mladi vole malo danas neku muziku koja je taka kao što jeste, a ona nekako voli ovo tradicionalno, staru, narodnu. Da, staru muziku voli. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica. Tomašić iz Obrenovca dolazi, devojka koja ima 26 godina, ona peva nešto drugačije pesme. Mrtav bez medalja nam dolazi devojka koja se zove Andreja Suljić. Kao što rekao, ima 17 godina, ima tatu, sestru i drugu sestru. I prijatelja. Magija. Šta tata kaže? Šta njoj bolje ide? Brže, sporije pesme? Svejedno. Svejedno, svejedno. Da se karte poklope,
koga je talento? Na tatu, mamu? Tata je muzičar. Koliko je tata Svirović? Preko 20 godina. Stvarno? Da. Koli je na tebe čini bacio? Takmičarke, evo za koji trenutak, čim vas još jednom predstavi, možemo da pređemo i na glasanje, a možda i do backstage-a, vidjet ćemo već kako Saša bude odlučio. Iz Obrenovca nam dolazi Tomašević, Milica, dobro nam došla. Bolje vas našla. Kakva si bila u ulozi izazivača, bit će ti jasno za koji trenutak, ali pozdravimo i Andreju Suljić iz Krupnja. Dobro večer. Ti si odabran kandidat i u timu si kod Ane. Eto, toliko od mene za sada, pa idemo nekim redom. Pa idemo backstage prvo da vidimo ko Andreju podržava, kandidatkinju broj 2, odnosno izabranu. Tata muzičar, 20 godina već, dobrodošli. Bolje vas našli. Ste dobro? Dobro. Kako cenjujete ćerkino pevanje? Pa zadovoljan sam. Može bolje? Može uvijek bolje. Sestra jedna, sestra druga, prijatelj i ovde je Miličina drugarica, poštovanje. Aha, dobro, od Milice izazivačice. Da. Izazivačice, pazite, yes, izazivača, tako, dobro. Tako. U redu, hvala lepo, idemo da glasamo, žiri, spremite se, 3, 4, sad. Cekco, idemo! A mora to brže. 4, 3 za jedinicu, dakle, za Milicu Tomašević, prednost jednog glasa, ali ne možemo u ovom trenutku da ti kažemo da si prošla, jer znamo da ovde postoji još jedna šansa, a tu šansu ima Saša Popović, vidjet ćemo da li će izjednačiti ili ostaje rezultat ovakav. Ali bilo je gusto, da, vidim da niste mogli odmah da se odlučite. Ajde, razmislit ću, imam još vremena, da čujem šta... Ceco, što si... Kasnila. ...razmišljala? Pa znaš šta, razmišljala sam iz razloga zato što kandidatkinja broj 2 je meni bila mnogo autoritativnija u nastupu i dopala mi se i... Pa onda stisneš broj 2 i završiš. Sam bila iznenađena, ali okej, okay. Čestitam devojkama, evo ja sam rekla... Ko je kod mene presudio? Samo iz tih razloga. Pa jeste, a što si čekala? Šta je bio problem? Sva si se unezverila. Imam pravo ja nekada se unezverila. Nemaš pravo. Pa bila je zbunjena, naravno da ima. Pa nismo obročeni na 30 sekundi. Tako je. Tako, recimo, Boske, molim. Ko... Fašista. Ko je imao koncert na Ušću sa 150.000 plaćenih ulaznica, taj nema prava... Na unezverenost. Na unezverenost. To, to su dva različita posla. On je unezveren posla. Zbog toga, od šoka. Dva prijatno. Različita posla. Kojeg šoka? Ajde da čujem šta kaže... Koje? Ajde, Snežana, izvoli. Pa baš pa ja sam bukvalno što razmišljala, jer prosto su mi nekako egal obe i negde sam imala utisak da će kandidatkinja broj 2 da dobije više glasova, pa sam htela eto da nagradim kandidatkinju broj 1, mada je meni bliže ono što radi kandidatkinja broj 2 i nisi ti to loše otpevala, pogotovo onu moju pesmu, sasvim je bilo korektno. Ne znam, eto, iste su mi, ja ne znam šta da kažem drugo. Ja mislim da Snežana namerno nije glasala za dvojku, da dvojka ispadne i možda da dođe kod nje. To nekako mi miriši. Kako me dobro poznaješ. Dobro, nekako, dobro. Da čujem šta kaže... Ja, recimo. Ne, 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 ne ti. Ti si mi... Ti se spremi za 30 sekundi. Maro, izvoli. Ne, ne, provežbaju. Ja da sam imala tu opciju, ja ne bih glasala. Devojke ništa nešto posebno nisu pokazale. Kandidatkinja broj 1, zanimljiva boja glasa, ali je bilo van fokusa. Samim tim što je krenula ova druga pesma, ti si ostala tu. Znači, nisi mi bila stabilna, nisi mi bila prisutna. Kandidatkinja broj 2, najveća tvoja problematika je tvoja boja glasa. Da. Ideš dole negde, donje lage i okej, kako treba vokal da ode u neke visine, tako se pojavljuje Paja Patak i to ja ne znam kako se rešava i da li se uopšte rešava. Ali si pevala tačno, ukrosi, izlazili, sve okej. Možda tonaliteti. Dobro. Možda.
Tačno tri... kako? Ti vežbaš, majke mi. Pa ti vežbaš, to pomaš, nemoj Maro, bre. Pa ti vežbaš s Vericom kući, ja to znam. 100%, bre. Ogledalo, ogledalo. Verica drži štopericu, a ona... Ma daj, posle me tera na kukuruzu da kleče. Da, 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 da. Pa ne, Verica kaže, Maro, kako ide recept za ovu tortu, onu markizu, ona, 3 sekundi. Da, ja pogotovo se razumijem. A, da. Šestina, još je skažem šećera. Mili, izvoli, Mili, ti si, a, ti si dao dvojici, izvoli. Pa ne znam, kad jedan broj, jedan odličan odabir pesama, dobre su i matrice i to je onda sve izgledalo kako ono, treba, ali pevanje... I kandidat broj 1 i kandidat broj 2 nije ovaj na nivou. Jedino što je kandidat broj 2 bio prezentan. Stvarno, ti imaš to kad pukneš, možeš, ali mora mnogo da se radi. Ali Ana neka odluka. Mili ima 17 godina s njom, ima prostora da se radi. Da. Tako je. Šta god. Samo da je ta boja glasa kako se reši. Ajde Boske, da čujem Bosanca. On je dao jedinici. Izvoli Bosanca. E, baš me zanimaš. Meni je jedinica bila dobra, odlična. Ona je lijepo igrala, lijepo se predstavila i mislim da sa mentorom može da napravi korak napred. Prema tome, jasno i glasno. Druga kandidatkinja, vokali A, E, pogotovo I i ostalo. Da. Mislim da mi to nije dojmilo kad sam išao na Mojmilo. Tako da je, eto, tako se odigralo glasanje. Dobro. Načujem šta kaže Đole. Izvoli, Đole. Kandidatkinja broj 1, mnogo životnija nego kandidatkinja broj 2. Kandidatkinja broj 1, mnogo bolje je baratala scenom po meni nego kandidatkinja broj 2. Dajem sebi za pravo da na osnovu toga zaključim da radiš. Kandidatkinja broj 1, vedrina u vokalu, u izrazu pevačkom. Kandidatkinja broj 2, sve pretačno, ali nekako umoreno, tako da odatle razlog... Dobro. Mog tasterovanja. E, i sad da čujemo Violetu, pazi Violeta, može. Ja ne znam, mislim da mnoge moje kolege ovde kao da su jeli neke lude pečurke danas. Znači, ja uopšte njih ne razumem. Meni je kandidatkinja broj 2 bila daleko bolja, pravi narodnjak, pevački odlična, samo što za njenih 17 godina malo bi trebala, da kažem, da izgledaš spram svojih godina. Izgledaš mi starije nego što imaš godina. To je jedina zamerka, ne kažem da izgledaš loše. To nije loše, ali ne bi ti dala nikad te godine dok da nisam videla da ovde piše. Ali kao narodnjak, kao pevač, pa i mnogo gore boje glasova su se rešavale kod određenih pevača koji danas prave i ozbiljne poslove i imaju cene ogromne i pune koncerte, tako da ja ne znam šta se oni prenerežavaju i tu traže neku dlaku jajetu. Ja se ne slažem s njim. Dobro, hvala. Pa baš sam lepo pričala, što si me isključio? Ja sam pri rezultatu 4-3 za jedinicu prvo razmišljao da odmah pustim jedinicu, a onda kad sam čuo šta je Snežana Đurišić rekla i da joj se dopala u stvari dvojka, ali ovo ono i da je ona tu... Ovo je bila čista kalkulacija, evo priznajem. Da, ovo je bila kalkulacija i onda vidim da u stvari Snežani se više dopala dvojka. Jeste. Pa da, i sad... A mene grdiš. Ti pusti dvojku. Ne, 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 Ceco, vi koji ste dali dvojke, vi koji ste... Ja sam odmah rekla da mi je bolja. Pa ne, ne, vi koji ste glasali za dva, sve u redu. Ali Snežana se je glasala za jedinicu, a u stvari kad je izlagala... A više leži dvojka. Da, naravno, više mi se sviđa. Ja ću ovaj rezultat izjednačiti na 2-2 i ostavit ću Ani Bekuti da ona odluči... I da ona bira. Znate šta, kolege, ja vama ostavljam vašu jedinicu, a ja se držim moje dvojke. Bravo, Ana. Tako je. Čast izuzecima, Ana. Čast izuzecima. Evo, Bosancu, Sneži, Mariji i Đorđu, jedinica, ja ću se držati. Pitanje za Anu Bekutu. Krupnja. Pitanje za Anu Bekutu. Da li te iznenađuje kako je glasao Bosanac i Snežana Đurišić? Da. Ba, on mene čudi. Neću da kažem. Ne, ne, ti si Bosancu pokazala srednji prst. Zato je on glasao za Gjolce. Majke mi, evo, priča mi čovek. Đole, molim te, nisam te ništa pitao. Pitam Anu Bekutu da li je iznenađuje ovo. Čudi me da je... Znaš šta, i Bosanac verovatno polaže neka autorska prava na dvojku, na krupanje tamo. Zato je on glasao suprotno ono što bih ja volela. Idemo u Evropu, Ana. Idemo moderno. Izdao, prodao. Pa nećemo. Mislim, nelogično si glasao. Nelogično. Uključite me! Pa zato što ti sad si odlučila i ti si najlepše sada sebi ugodila. Uključite Violetu, molim vas. Violeta, evo ti još 5 sekundi. To se kaže prodao, izdao.
Iza, to se tako kaže. Ajde ovakvog narodnjaka da ti ne da glas za ovakvog pevača. Ajde, molim Tana, pa nije on gluv, on čuje. Mora da je Snežana uticala na njega. Jako dobro on čuje, šta je dobro. Mora da je Snežana uticala na Bosanca. Što fovi, što fovi. Bukla koalicija. Sad se pravi koalicija Snežana i Bosanac. Bosanac je inače neko na koga se može uticati. Ostaje dvojka. Poznat. Ljudi, Milije problem. Što se Milice tiče na korak do mentora, ali ipak se to na kraju nije dogodilo. Andreja je učvrstila svoju poziciju i mi ti čestitamo na tome. Naravno, Milice, tebi ostaje ogromna šansa u baražu. Zadržite svoju lepu energiju, vidiš da im se dopala i samo hrabro napred. Slobodne ste, sad možete da se vratite pozadi, iza scene. Mi ćemo malo pomoći oko te organizacije. Vidim da se ne snalazite baš najbolje gde i kako treba da prođete, zato smo mi tu. Pozivamo muški takmičarski par da vidimo ko je naredni izazivač. Pre najave malo zavirim da vidim kako nam izgleda naredni kandidat. Ovaj je vrlo samouveren. Daniel Stojičić iz Požarevca, 29 godina. Ti si se već stvorio, ja ti nisam ni najavila. Znaš šta ti je činiti, izvori. Bira između parnih brojeva. 8. Evo imamo reakciju na ovu, na ovaj odabir. A to je Rije Drakmanović, Donji Vakuf. Pa meni se čini da će ovo biti jedan vrlo jak takmičarski duel. Violeta, da li si i ti spremna da zauzmeš svoje mesto? Hajmo onda, podržimo ih, izvolite. Daniel Stojičić. Ti si mu? Brat. I? Majka. I? Sestra. U bolesti i u zdravlju, u bogatstvu i u bedi. Tvoj sam anđeo čuvar, u moći i u nemoći, u samoći i u nemoći. Tvoj sam anđeo čuvar, kad me zovne stvorim se, da kad ti smetam sklonim se. Verni anđeo čuvar, i nikad da ne dozvolim da nekog ludo zavoliš. Kod tebe anđeo čuvar, u dobru krila odreknem, jer ne mogu da poreknem da ipak samo čovjek je anđeo čuva. Dobro, bravo, hvala Daniela, idemo dalje. Prebacujemo se na poziciju broj 2. Aha, nemamo pratnje ovde, ili ima nekoga? Nema. Sam ostavljen.
Rija Drakmanović, dobro poznato lice. Prati ga žiri pomno. Znate Rijada iz ranijih sezona. On je u timu kod Viki. Pesma Ljube Lukića, Ja sam ostavljen. Samo noćas, ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam nje. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Dobro, nisi ostavljen, pevaš i dalje Rijade. Daniel Stojičić, imali smo prilike koje godine da ga vidimo, beše? Pre 3 godine je bio zadnji. Je li tako? Došao dokle? Pa došao do 4. ili 5. kruga. Ja tako nekako, jel? Nisam baš siguran, ali tako nešto. Ima moja curica, jel? Da. Curica baš. Biće i to. Nikola Rokvić, druga pesma. Ti si ranije dolazio u pradnju i vi ste bili učinili se, jel? Nikada? Prvi put ste kod mene. Tako mi delujete familijarno i poznato. To zaklo, to što nisam želeo, dobro staro bunilo, popilo i ovo mozga malo. Kad za mi dođe, pa te poželim, a nam se vodom polije, ali ne vredi, i pa te zove. Moja curice, blago meni, samo kreni, bela krvi je. Tako me radi, greje pa hladi. Brzo, brzo, curice, blago meni, samo kreni, bela krvi je. A zašto čekaš, dođi tiko, da ne čuje niko. Meni ovaj mali super. Ovaj promeni imidž i malo se obucio, čini se. Jeste. A? Radi na tome. Radi na tome da se obucio. Da bude primećen. Da bude primećen. Da, ja ne radim na tome pa mi se desilo. To valjda s godinama ide, otkud znam. Ide, ide. A dobro, malo se opustio, bilo je treme, čini mi se ranije, a? Pa bilo je svega i svačega. Moje curice, blago meni, samo kreni, vrela krvi je. Prezo suri se, lako meni, samo kreni, brela krvi je. A zašto čekaš, dođi tiko, da ne čuje niko. Hvala, hvala Daniele. Ponovo se vraćamo do Donjeg Vakufa. Rijad Rahmanović, prema podacima, bar piše da ima 26 godina, dobro? Bio je Ljuba Lukić. Ostavimo i dalje kod Ljube, ali sad Aličić. Ti i ja. Druga pesma Rijedova. Sad su došli dani sreće i veselja i naša se evo ispunila želja. Bravo! Ti i ja zagrljeni ulicom idemo, ti i ja zaljubeni, naša stvar, mi smo sreći. Je Viki radosna. Dobro, imam i ja kameru za mene da se slikam ovde. Daj mi. Pa da, lakše mi je tako. Iako smo bili sami protiv svih, ljubav naša jača bila je od njih. Sreća!
Pesnici. Violeta deluje kao i tekako zadovoljna, ali polako čućemo i reč mentora. Do tada još jednom da pozdravimo izazivača. Evo, podsjeti nas odakle dolaziš i kako se zoveš. Dobar večer svima. Moje ime je Daniel Stojičić, dolazim iz Požarevca i imam 29 godina. Lepo. Nastavite sa aplauzom jer pozdravljamo i Rijada. Rijad je ovde nekako naš večeras u ulozi izabranom. Dobar večer i hvala najljepša. Da. Divnoj publici, naravno, živi. Ovo su dva kandidata, mislim, Rijad je izabran od strane Viki, a što se tiče Daniela Stojičića, jednostavno, tek kad smo podelili karte, ova 32 izbora, ti si došao na audiciju, gde si bio ono? Si bio? U Nišu, da. U Nišu, da. I kad sam te video, ali je već bilo kasno, nikog nismo mogli da izbacimo i bukvalno si ti trebao da budeš izabran, ali sad tako je ispalo da si ti izazivač. I ovde je ono što bi, ako znate Snežaninu pesmu, Đurišić, udario tuk na luk. Baš tako. Da, baš tako, da. Ali idemo mi u backstage da vidimo samo ko je tu, da vidimo. Pa tu je Daniel, brat, Snajka i sestra. Brata znamo od ranije, on je pravio ovde društvo. Da. A što se tiče Rijada, ne znam, pata karte nema. Šta pata karte? Pa nema, Rijadov niko nije. Kako nema? Pa možda ima. Pa je bilo prošli put nekog? To znaš, tri puta ne dovedeš nikog i ispadaš automatski. Ispadam, da. Dogovoreno, dogovoreno. Pa je moguće da nemaš nikog? Nisu mogli da uzmu slobodno. Čekaj. Rade li? I si oženjen? Jesam. Pa gde ti žena? Pa bila prošli put. Bila je prošli put, ali žena malo ne voli kamere, tako da nije htjela da bude tu, a ovaj put sam sam došao, tako da... A li imaš dece? Ne, u novembru ću da imam, ako Bog da. Trudna je žena. O, ko preleko, Marija Debra. Onda opravdano. To je bukvalno za mesec dana. Novembar, tako je, škorpija, to je to. Da. Daniel, kako si? Si dobro? Dobro sam, hvala na pitanju. Super, odlično. Dobro. Ajde, glasamo. Ovo je interesantno. Tri, četiri, sad. Pa Rijad jednoglasno. Pa, sad tuk na luk, ne znam, ali vi ste glasali 7-0 za Rijadu. Čestitamo Rijadu. Dobro. Bravo, Violeta. Ja znam da je Daniel nekad bio kod Marije. Kod Marije, je li tako? Daniel, el mi meriš? Može. Rijad i Viki imaju neku čudnu konekciju, neki čudan bonding i ja to poštujem, ok, izvolite, nastavite da sarađujete, sve u redu, ja sam svoje ispunila. Daniele, ti si meni bio večeras bolji. I ja sam prvi put išla protiv svoje volje večeras, zato što sam želela da se ovo poštovanje, tradicije i saradnja nastavi. Ti, Rijade, sa tobom nešto nije u redu. Ove pesme koje si pevao, ovo, šta je ovo, Sevamo Smina, šta smo pričale, Ana, ovde se komentarisalo. Ti meni ne pevaš bolje. Vremenom treba da bude bolje. Ti meni nešto stagniraš i ideš ka dole. Povedi računa o tome sa svojim mentorom. Daniele, bio si bolje. Da. A vidi, ovo je interesantno. Ovo je, da. I sa farbom ti se nešto dešava. Farba ti se isto menja. O kojoj pesmi pričaš da nije bila dobra? Prva ili druga? Prva. Preciznije prva. Ritmički nije dobro. Ali nema potrebe da sada pričamo sa tobom, jer se niste spremali. Nemoj više da pominješ, Viki odmah dolazi do nekih smetnji. Odmah, zato što mislim da je Rijad večeras jako dobro. Žao mi je, bio je i Daniel fantastičan. I mnogo mi je krivo što ne mogu da uzmem obojicu. Je li ovo bila moja bubica ili šta se desilo? Tvoja. To znači da pričaš nešto što nije tačno. Ako neko ovde priča nonsense, to si ti. Pa da li ja pričam istinu? A ti pričaš nešto što nije tačno. Ja mislim, pošto je Rijad bio i kod mene jednu sezonu. Samo moment, moram da se vratim na ovo. Ti pričaš istinu. Što hoćeš da kažeš da Marija laže? Ne, nego da je pogrešno shvatila. Pa ajde, neću da kažem baš da laže. Možda je ružno da kažem to. Mislim da je Rijad večeras bio jako, jako dobar. Dobro, ajde čuje Milija. Mili, izvoli. Nije radila bubica, izvijem se. Gledaj, ja sam glasao za Rijada zato što je Viki mi mozak probila. S kim god daje, samo glasaj za Rijada i zato sam... A nije ti to rekla, to znam da mi je... Šali se. Kandidat broj 1, odličan. Fantastičan kandidat, bravo, samo nastavi, ima greškica, ali na tome se radi. Ali gledaj, Rijad je meni bio svetao. Je, Rijad je malo slabije nego ranije, ali si bio svetao sa energijom, nasmejan, malo visok, ali to ti je dalo nekoj otvorenosti.
Svidelo mi se. I Mili je dobar bio večeras, je fantastično peo. Jeste, sad mogu li da izmišljaju gluposti da pričaju. Svetlana, ajde čujem Svetlana šta kaže. Pa ja Rijada ne znam od ranije, meni je on fenomenalan bio večeras. Ja moram da kažem da mi je bilo jako teško odlučiti se za koga, ali super, ti ideš kod Viki, a on možda dođe kod mene. To je odlično. Dogovoreno. Pumovski, lepo. Gore, gore. Znači... Odličan, Daniele, odličan. Znači, Rijada, ostaješ kod Vikija. Kod Vikija. Jest. Dobro, ajde, ajmo Boske. Pa, meni je Rijad bio dobar, međutim, zamalo da ne glasam, jer ne zna tekst prve pjesme. Pa dobro, ne zna tekst, ajde. Nije tačno, izvini. Vidi, ovdje... Ne kaže se, nije u tekstu, ne svirajte, već ne pjevajte. Ne dirajte. Ili ne dirajte rane. Ne znaš ni ti. Ne svirajte. Znam ja. Ne dirajte rane bolje. Ne dirajte rane. Ne dirajte. Prema tome, ne dirajte. Moram da preslušam ponovno. Prešaj 100 puta, ja sam to preslušao 20 puta u studiju jer sam snimio. To ako snimate negdje, skidate sa tezgi, onda je možda neko nekom opet. Ja stvarno sam Ljubu Lukića slušao. Što? Pa ne peva on čovjek, ne svirajte. A što znači ne svirajte rane bolne? Ne dirajte, valjda, rane. U originalu ne dirajte. To samo u tekstu piše ne svirajte. Tekst nije tačan. Ne, nije tačan. Ma da logike, Viki. Ima snimak Ljuba Lukić, to nije tačno. Merim Popović, merim. Ne, ne, ovo je sad već, vidi. Merim samo kad jedan priča i niko ništa ne upada. Ali čim dolazi do polemike, ja vas puštam da... Pa jesam ja rekao zašto je bio problem. Drugo, bio si u 7 osmina si kasnio, nisi pratio tempo, ali nije to loše toliko koliko je moglo da bude da je bila još jedna 7 osmina. Pa ti njega naružio, dao si mu glas. Dao sam mu zato što je on iz Bosne, zato što on dugo godina ovde i zato ćemo nas dvojica zajedno otići iz Zvijezda Granda sledeće godine, ako Bog da, ili za 10 godina. Što se tiče prvog kandidata, ti si meni bio dobar, standardno dobar, bio si uvijek takav, ali... Ništa. Dobro, zaustavite ga. Ajde, da vidimo. Svetlana, jesi pričala? Jesam, Mili. Jesi se našminkala? Jesam. Ne, ljubila sam Bosanca, pa sam razmazala ruši. Ima li ovde Popoviću, vidi, nema više kupanja ni umivanja. Sad će da se istetovira Bosanac ovde, usne to. Dobro. Sale, ovde kaže ne svirajte. Evo, jesam ja luda, sam gluma. Ajde, pusti, molim. Nema logike, Violeta. Pa ljudi, to kaže čovjek. Ima logike. Ne svirajte, obraća se sviračima. Rane, bolne, ne dirajte, kako ide dalje. Pesmo mene. O priča, pesmo mene. Obraća se sviračima. Pa to i kaže. Evo, pa kaže ne svirajte, pesmo mene. Pa to kaže, ne svirajte. Pa to si rekao da je pogrešno pevao. Ne, ja sam rekao da je u redu, ne svirajte. Ja ne svirajte. Vidiš. Ali nema logike, ljudi. Ne svirajte zarez. Obraća se sviračima da ga ne diraju pesmom jer ga rade bol. Dečko je slušao original, znači, ja ne znam koga smo trebali. Najbolji grijeh. E, znaš kako se to zove, kumo moja? Sad neću nikako ja hoću. E, to se tako zove. A ne, koje čovjeke pesme sviraju? Lepo sam sve objasnio, nemaš potrebe da... Dobro, više nije ni bitno. U redu je, ne svirajte. Da smo mi u pravu. U redu je. Meni je Sanja... Zabogova. Ne znam što je Popović nešto. Da zasviram. Nešto Popović ništa ne zira. Ja također mislim da nema logike, ali je rekao čovek ne svirajte rane bolne. Da, verujem. Evo, svi tekstovi, Ljubav, ja sam ostavljen, kaže ne svirajte rane bolne. Tako i sad smo slušali. To sam rekao, što hoćete? Dobro. Sedi jedan. Izvini, Bosanca. Utrnite Bosanca, odnosno utišajte mu bubicu. Dobro, da čujem šta kaže Snežana. Evo, hajde Snežana, izvoli. Pa, ovo je zaista bilo teško. Ako se slušaju oba kandidata, oba su bila odlična. I da je moglo glasati za obojicu, ja bi to uradila. Međutim, opredelila sam se za dvojku, zato što je nekako bliži repertoar njegov i on kao pevač Viki i znam da će to biti dobra saradnja. Pa eto, to je razlog što sam za broj 2 glasala. Dobro, da čujem šta kaže Bekuta. Daniel je... ono, standardno dobar, ali Daniele, daj iskorači malo iz tog tvog komfora. Daj nam nešto novo. To bih isto mogla da kažem i za tebe, Rijade.
previše si ušuškan, odnosno obojica ušuškani, tu se osjećate dobro, pa dajte nam neku žišku, da, nešto novo. Tako je, Bekuta. Da. Mogu li nešto da kažem? Dobro, dobro. Hvala. Pa dobro, recimo, makar u izboru pesama, daj nešto. Ne, makar. Pa narodnjak Jana ne može pesma da bira nešto drugo kad mu ovo leži. Nemojte da zezate. Pa mora svako da bira stran onoga što... Ako mu leži do sedam osmina, nije pevao dobro u ritmu. Opet se uhvatili samo nije za tih sedam osmina. Pa dobro, ali on, oni sami ovo sam... Ovo je nevjerojatno. Da vi zadužite broj dva i svi da mu date glas. Pa to je... Ja e, ali dečko bio fantastičan. A to je neverovatno. Dobro, ajde čujem. Ne, oni to inače Joe vole da rade. Ja ću da kažem posle što oni to vole. Rijade, ti si da čutiš, jednu Violeta sezonu i kod mene da bio. Ne, vole ti je da čutiš. Radili smo neću koliko smo radili, ali moj zaključak je da si ti nikad opušteniji nego ova dva puta što si izašao ovde na stage i radujem se što ćeš raditi sa Viki. Kandidat broj 1. Mara i ja imamo jednu tradiciju od pre par sezona koju smo započeli. Njeni bivši kandidati dođu kod mene pa stignu do finala. Nadam se da će dobri Bog, ako prođeš u baražu, da te udeli meni pa da nastavimo da radimo. To je moja ogromna želja. Okej si. Violeta, izvoli. Moje vreme se sad ne meri. Evo ajde zašto neću da ćutim. Imaš 30 sekundi. Znači, Daniele, bio si odličan. Mnogo mi je žao što nisam mogla da nekako dobijem da obojica ostanete kod mene, ali možda u nekoj toj preraspodeli pripadneš meni. 15. Ćuti, mili. Što se tiče Rijada, znači, možda je on napravio neku tu greščicu ritmičku o toj sedam osmina o kojoj oni toliko pričaju. Ali inače, vole, ako znaju da ja Rijad je kod mene već dugo godina i ja stvarno njega volim i mislim da je dobar pevač. E, oni to kad znaju, onda oni krenu od početka da ruše, da obaraju kredibilitet, da ono što kod nekog drugog... Ja vratim unazad takmičenje, pogledam unazad i kandidate i takmičenje i sve. Znači, i ako je ispao malo ritmičko, oni su od toga napravili koma... Ja treba da kažem Danielu da će otići u baraž sa neosvojenim ni jednim glasom, a oni su te nahvalili. Mislim da ti to dovoljno govori koliko je tebi zaista mesto u narednom krugu, ali nemoj da ja sad to zvanično govorim. Potrudi se u baražu. Rijade je standardno dobar, energija između Violete i tebe presudila. Bravo, čestitamo ti na tome. Hvala se. I dolazi nam i dalje tako veseo. Dopada nam se taj tvoj osmeh. Vi ste slobodni i hajde pozovite nam dame na scenu. Da, sada je red upravo na njih. Iz Beograda nam dolazi izazivač. Ona je Smiljana Jeremić, ima, čini mi se, dovoljno iskustva, pričat će nam o tome možda nešto kasnije, ali ovoga trenutka tvoja uloga je kao izazivača da izabereš svog protivnika. Brojevi su iza mene, izvoli pristupi tasteru kad god. Hvala puno. 7, to je pod brojem 7. Evo ga, Katarina Tojegić, Beograd, 27 godina, ova takmičarka je u Cecinom timu, dobroveče i tebi. Bićeš na poziciji 2 kao izabran kandidat, mnogo sreće i evo za koji trenutak biće i muzike. Izvolite. Smiljana Jeremić iz Beograda, 34 godine. Pored nje je Smiljana drugarica. Tako je. Koju ćemo imati prilike takođe da vidimo. Tako i u nekoj od narednih emisija. A, bit ćeš izazivačica. Ovo je Mili moj, Severina. Mili moj, a kako nisam prije shvatila ko mi je one tajne šifre na mom putu pisao. Nejako glupača sam za drugim vidnom patila, a ti si bio onaj rubac što mi je suze brisao. O, mili moj, onda si rekao da me voliš, ja sam te gledala pogledom neoštrim kao kojoj odi, al to te nije spriječilo da me jako strasno poljubiš. I meni dođe, hvala Bogu, da ja tebe poljubim. Jer ti si bio moj princ, kad sam bila mala, tebe lako vole
sam dala da me čuvaš, da me maziš, da me paziš, da me ljubiš, da me ljubomorno gledaš, da me nikad nikom ne daš. Mili moj, o da se nismo strali stvarno, bila bi grehota, jer sada znam da te volim, znam da te volim, znam da te volim. Znaš kako? Više od života. Ti si upoznala prvu sobu emocija ovde, pa onda sen. Hvala ti. Idemo dalje, prebacujemo se na poziciju. Ovde Katarina, ništa. A kad nema Katarina, onda je to Smiljana. Smiljana Kolačić? Tako je. Jao što Kolačić je slatki, Marina Perazić, ono, a? Mnogo je čekao se prijavi. Mogla je ranije? Pa mogla je, ali mislim da je sad pravi trenutak. Tako si i hladno je, a jutro me zadirkuje. Baš sam blesava, što sam nervozna, jer ne znam gdje si sad. Kao rumeni kolačići, dječaci hodaju po ulici. Baš sam blesava, što sam nervozna, jer ne znam gdje si sad. Poješu sve kolačiće i tebi u inat, ostaću debela sve. Djevojke, neće biti slatke kao ja. Poješu sve kolačiće i tebi u inat, ostaću debela sve. Djevojke, neće biti slatke kao ja. Oh, neće biti slatke kao ja. Aha, igramo. Inače, tvoja drugarica peva. Da, bavi se pevanjem. Baš se bavi time. Bavi se pevanjem. Ali sada je tražila da dobije afirmaciju na najvećoj sceni. Tako je. I ti si pošla isto kao mislim i ona. Mislim da je dostojno. Dobro. Na meni nije da komentarišem pevanje, na njima je. Tako je. Kolači će i tebi u inat, postaću debela sve. Djevojke, neće biti slatke kao ja. Kolačiće i tebi u inat, postaću debela sve. Djevojke, neće biti slatke kao ja. Oh, neće biti slatke kao ja. Dobro, hvala, hvala Smiljana. Ponovo dolazimo, mislim i Smiljana iz Beograda, kao i Katarina Tojagić. Ja sam dobro, hvala na pitanju. Nataša Bekvalac. Druga pesma, Devojke iz Beograda, Katarina Tojagić. Kao što rekao, u timu kod Cece. Thank you.
tako. Dakle, Smiljana je odabirom broja 7 izabrala da je njena protivnica u ovom duelu Katarina. Vidjet ćemo koliko će to biti dobro po tebe čim bude žiri glasao. A evo da kažemo da je Katarina u Cecinom timu. Dobro, idemo u backstage, Vojo. Zdravo, Sale, dobrodošao u backstage. Pored mene je Smiljanina drugarica. Poštovanje. Poštovanje, Teodora. Kako ti je ovde u sobi emocija? Prelepo. I ti si izazivačica? Tako je. U nekom od narednih izdanja? U nekom od narednih izdanja. Jeste se zajedno prijavile? Jesmo. Ozbiljno? Tako je, zajedno smo se prijavile, s tim što moram da kažem, Smilja prvo nije došla na audiciju, trebali smo zajedno da krenemo i onda je poslala online prijavu i tako je prošlo. Dobro. Eto. Dobro. Katarina nema pratnju. Molim? Katarina nema pratnju. Da čujem, Katarina, objašnjenje. Nisam nikog zvala ovaj put. Pa ne može tako. Zašto? Ja kažem da ne može tako, pa sad... Pa zato što još čemu jednom služi uđenje. Onda backstage. Glasamo, 3, 4, sad. Smiljana, evo čekam glas od Milija. Mili će podržati Katarinu, ali Smiljana odlazi kod Cece. Nećeš verovati, dogodilo se da si ti... Bez teksta sam, hvala vam puno. Upravo sa te pozicije izazivača je postala izabran i mi ti od srca čestitamo na tome. Hvala puno. Da? Smiljana? Pa kako si Smiljana? Čini mi se da sam sada trenutno... mogu da se srušim ovog trenutka. Da. Nemoj. Ali... Izdržat ću. Izdržat ću. Bravo. Da. Dobro. Moglo je ovo mnogo bolje. Ti kad si poslao online, ja sam ti video samo glavu, sad te vidim celu. Da. Prema tome radit ćemo i na nekim drugim stvarima, je li tako? Apsolutno. Ovo je nešto što nije moje, da kažem, prirodno stanje. Ovo je nešto što se zbog nekih okolnosti koje nisu sad za možda ovu zabavnu emisiju dobro, desilo. Dobro, ne moraš. Tako da, dobro. Radit ćemo na to. Bravo. Bravo. Eto, sad imaš i motiv više. Tako nego šta? Da. Da. Tako je. Sad ćemo da krenemo sa s kim? Ko voli 30 sekundi? Pa evo Violeta. Ja. Ne, evo Violeta, ja. Violeta, Violeta. A Violeta. Ali sad ću stvarno biti brza. Smiljana, ti si u ovom duelu pevački bila malo bolja, ali moraš da radiš još na pevanju i sve ste se razumeli sa Saletom šta i kako. A što se tiče kandidatkinje broj 2, nije ovo večeras baš bilo dobro. Eto, kraće od ovoga ne može nikako. Da, ovo je interesantno. Može. Kandidatkinja broj 2 je u prvoj emisiji izbacila izabranog, pa je bila izabrana, sad... Se vratila. Tako, ne, sad je nju Baraš, izbacila ovaj izazivač i to je to. Dobro, da čujem šta kaže Ana Bekuta. Izvoli, Ana. Katarina, u stvari, od Smiljane da krenem, jedinica. Smiljana, pa činjenica da si bolje pevala u ovom duelu i nekako mirnije, nekako... više si razmišljala, ostavila si bolji utisak na mene što se tiče i mislim da si izabrala prikladnije pesme svom glasu, da si tačno zna odabrala to što ti možeš da izneseš ovde. Hvala. Za razliku od Katarine, Katarina, preteške, prejake pesme za tvoj vokal. Moraš se nekako... Dobro da čujem šta kaže Bosanac, izvoli. Broj 2, to je mentorka verovatno kriva i ko što ti je izabrala te pesme. Broj 1, divno. Divno, naročito bilo je erotike u onom, ah, da, da. Mentorka nije kriva, da, ili još ne radite tome, sa kandidatima, prema tome to je tako. Ja bih te zamolio da ne uskačeš u razgovor i da nemaš razloga da buljiš u to. Prošlo je 60 sekund. Znači, da od onog mjesta kad se upetljo, da nastavimo. Divno si pjevala, divna ti je boja glasa. Mnogo hvala. Sve ostalo će se srediti. Bravo, bravo, bravo. I još nešto bih rekao. Da li su tekstovi bili u redu? Svetlana, imaš repliku na ovo? Naravno da imam repliku na ovo. Bosanac, saberi se. Kakva mentorka, kakvi izbori pesama, još ne radimo s kandidatima, čoveče, zabrinjavaš me. Postaješ zaboravom. Zabrinjavaš me. Otkad smo mi to na ti, a da te ja ne pomenem, ti se ne bi ni javila. Toliko si skromna. Meni se obraćaš. Ne, Popoviću. O njemu u ženskom rodu, jel? Pa normalno, nije on više muško. Jel da, dobro, dobro. Šta si hteo da kažeš? Niko ništa nije razumeo. Ne radimo s kandidatima. Zašto si rekao mentorka je tvoja kriva? Ko vam je kriv što ne radite? A ti kao radiš? Naravno. Joj, vidjet ćemo kad ti dođu kandidati. Uzmi joj vrijeme, majke, ti pusti da je odgovorim, lepo. Nema vremena za repliku.
Dobro, Bosanac. Muško, ajde, reci. Da, daću ti u sljedećem duelu, a sada da čujemo Mariju. Mariju, izvoli. Pa ništa, ovdje sad nije nešto bilo wow epohalno. Kandidatkinja broj 1 imala je neku lepu boju glasa i pevala je, rekla bih, samo tačnije od kandidatkinje broj 2, ali da tu ima još stvari o kojima moraš da vodiš računa, sigurno je da ima. Kandidatkinja broj 2, Borisa u baražu, nije bilo loše, samo je pevala tačnije od tebe. Da, dobro. Snežana? Pa skoro identično bi mogla da kažem kao i Marija. Na mene ostavila utisak ta lepa boja i taj trud i ta neka harizma koju si dala večeras, ali generalno to i kod jedne i kod druge ima puno posla. Dobro. Đole? Da, i kod jedne i kod druge puno posla, s tim što ti imaš manji problem na kojem trebaš da radiš, ti imaš već kandidatkinja broj 2, Tojagić. Imaš vedrinu koja je fenomenalna. Ko? Kandidatkinja broj 1, gledam, ona klima glavom, samo da uputimo Sašu šta se dešava, interakcije. Znači, to je priča koja je meni okej. Moraš da izbaciš šećer i hleb i malo da radiš na pevanju. A ti, koja ima izgled, koja ima sve šta treba, stage si zapostavila pevanje. Dobro, čuj, Milija, on je jedini dao dvojku. Izvoli. Bolje je kandidat broj 2. Dobro. Svetlana, imaš nešto da dodaš? Dobro došla u tim. Nemam šta ni da dodam ni da oduzmem. Eto. Mnogo hvala. Hvala vam. I mi se radujemo toj budućoj saradnji. Samo polako, Smiljana. Sve u najboljem redu. Uživa i hvala ti. Ja ću da napomenem još jednom da su ovo dve Beograđanke. I hvala vam tome što ste u ovom show programu. Verujem da ćete dugo i ostati. Eto, toliko za sada. To je to. Ja ću lagano da se povučem prema tasteru. To znači da je vreme za novog izazivača. Sužava se izbor kandidata. Da vidimo kako će novi izazivač odabrati. Gligorije Ničić iz Beograda, samo 19 godina. Dobroveče, dobro nam došao. Mi smo sjajno. Evo vidim da ti se komunicira. Verujem da ćeš posle pevanja imati više prostora za to. U ovom trenutku biramo između broja 2, 4 i 6. Izvoli. Četvorka. A to je Filip Caković, Čačak, 28 godina. Imamo još jedan takmičarski par ovoga trenutka. I dok malo pripremamo vaše pesme, vi možete da zauzmete poziciju. Bićeš na poziciji 1. A Mili odlazi takođe svako na svoje mesto i uživamo u muzici. Izvolite. Gligorije Ničić, pardon, iz Beograda. Devojka je Gligorijeva ovde, dobrodošla. Hvala, bolje vas. Da li bi me volala, jel? Šta je to? Da li bi zaključala tajnu, da otvoriš na kraju, da saznaš koliko si me imala. I bez mene svi da znaju, kad vide te u gradu, kažu ona meni pripada. Nisam imao u planu, da zavisim od njenog osmeha, na svaku moju manu. Ona svesno je pristala. A reci da li bi me volela, kad svi me smetno suma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, onako kao što si volela. Kada lađe sve nam stanu, životno u planu, izgleda da sve je protiv nas. I kada sreća izda ti, da li bi bila ista, da li bi u tom mraku videla da za ljubav sve sam dao. Kao niko nikada, i kad bih na to pao. Hajde budi iskrena, reci da li bi me volela. Svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Da li bi me volela, kad svi me smetnu s uma i sam u sebe sumnjam. Ti da li bi me volela, da kažeš sve što ne znam i kreneš iz početka. Dobro, vatreno krištenje za Gligorija Mado, hvala. Prebacujemo se, vraćamo do Beograda. Mladi Gligorije Ničić, Lapsus.
Nisam sad napravio, malo pre sam rekao Nicić, sad sam rekao Ničić. Nema lapsusa. Saša Kovačević, druga pesma, Lapsus. Da vidimo, on je izabrao nešto što otprilike ta generacija to negde prati. Ljubav je uzvraćena, tako? To je jako bitno. Da patim nikom ne zna, nasmejan izlazim, uvek po istom ključu ja drugoj prilazim. I tako dan za danom, a bol ne prolazi, i ti si noćas tu da ne zaboravim. Jel' imao neko iskustvo? Jel' se takmičio neka negde? Nije, nikad. Ovo je prvo? Ovo je prvo. Vatreno krštenje? Jeste, da. Ali bavi se muzikom, to svakako. Mislim, svira, peva ili... I svira i peva, ali više je akcenat na pevanje. A, jel' pravi nešto sam? Pravi, pravi, da. Ali nekako trebalo je takmičenje da bi to bilo potpuno... Ma sve i najbolja da si, na prvi šaljem te da si, neka ti ne bude krivo. Nema frke. Dobro, hvala, hvala Gligorije. Ponovo Filip Caković i Čačka. On menja ženske imena po pesmama. Prošli put je bila isto neko žensko ime. Jasno. Sad je Mirjana. Sad Mirjana. Nikako Angelinu da nađe. Nikako. A tako se zove supruga, da. Tako? Da. Ajde, čujemo to zvuk. Ja svake noći sanjam najlepše oči tvoje i želim, želim ludo da budu samo moje. Ljubav si moja, jedina ti, veruj mi, ja te volim. Ako me nećeš, idi što pre, jer za ljubav ja ne volim. Mirjana, Mirjana, srcu moj si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Mirjana, Mirjana, srcu mom si najdraža, nek ti pesma moja kaže da te volim, volim ja. Da te volim, Mirjana. Izabranog Filipa Cakovića znamo, dobroveče. Ali ono što nam je ovde sad malo zanimljivo i ovaj mlad momak Gligorije, izvoli, predstavi se, evo, reci nam nešto o sebi. Dobroveče svima, ja sam Gligorije Ničić, dolazim iz Beograda, imam 19 godina. Da. Pretpostavljam da ne pevaš, što se tiče škole, nešto nam kaži, završio si. Studiram. Studiraš? Studiram audio produkciju. Bravo. Lepo, zanimljivo. Verujem da će biti prilike da sa tobom možda još malo popričaju, ali da vidimo da li idemo odmah na glasanje ili ne, backstage. Ne, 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 ja moram nešto da kažem. Ovde Izvolite. Smo imali jedan, jedan slučaj do sada koji nismo imali. Naime, tačno možda jedno dva sata pre nego što je počelo snimanje Zvezde Granda, kandidat iz Bosne, sada ne pričam ko je, javio i kaže, ne znam, bolestan je, ne može da dođe. Mislim, i to nije profesionalno, mogo je ranije to da nam javi. I jednostavno, jedan od izabranih kandidata ne bi imao protivnika. I mi smo gledali ko iz Beograda, ko iz Beograda, Gligorije. I pozvali smo ga dva sata, sat vremena, bukvalno pre snimanja. Tako dečko je, da. Je došao, a da nije imao ni matrice. Svaka ti čast. Pa se mora da znate da nije imao ni matrice. I tu smo na brzinu mu napravili matrice, oj, on je to... Evo, radio, idemo u backstage da vidim samo kako ti se podrška spremila ovako brzo.
I oni su došli. To jest, one su došle, one. Ali po jedna za svakog kandidata. Tako je. Gligorijeva devojka, yes. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Kako se zoveš? Helena. Pa, jesi uspela brzo da se spremiš? Jesam, da. Uspela sam. I hvala ti puno što si došla. Vidi se, hvala vam. Da, da, naravno. I Filipova supruga Angelina. Hvala. Poštovanje. E, dobro. Mislim, to je to, ja sam to morao da kažem, pa sada, evo... Dobro, pa, ali glasamo 3-4 sat. Treba se ja kažeš na kraju. Ajde. Filip ima prednost, dakle, 6-1 za Filipa, ali mislim da ovaj jedan glas za Gligorija mnogo govori, baš zbog ove njegove hrabrosti, da dođe ovde danas kod nas, da se uveri da nije strašno i ideš u baraž. Mislim da te neće tako lako pustiti, ali sačekajmo da prođe baraž. Čestitamo. Hvala puno. Mili, ti ostajete u timu i tu nema promjena. Gligor je inače bio obavešten da ima tek za 2 nedelje snimanje i tako dalje, ali iz Beograda je pa smo nekako uspeli ovo da uradimo. Ali mislim da ovde možemo. Maro, izvoli, ajde brzo. Da, ovaj... Pa obzirom da je ovaj dečak došao, zanimljiv si je, sladak si, imaš neku, neku lepu teenage, young, youth, energiju, šta god. Okej mi je to, mislim moraš da vežbaš još, ali je zanimljivo. Jeste. Ne preterujem, mrtva sam ozbiljna, ono, ne šalim se. Naravno, pa ja isto. Filip, okej, ništa više od toga. Nikako nešto još da me iznenadi kod Filipa. Dobro. Pevo si Tozovca, pa da čujemo šta kaže Snežana Đurišić. Pa nije dobro pevo Tozovca, po mom mišljenju, i ne treba to da peva. Prva pesma je bila dobra i zato si dobio moj glas. Kandidat broj 1, simpatičan si, želim ti stvarno svu sreću u baražu. Hvala. Dobro, Svetlana, izvoli. Što se tiče kandidata broj 1, svaka ti čast što si došao na snimanje i bravo za nastup, iako nisi imao vremena ni da se spremiš, pred tobom je vreme, mladci, čestitam. Hvala. Što se tiče kandidata broj 2, njega poznajem iz prethodne sezone, tebe nekako imam osjećaj treba protresti ovako, da daš tu energiju da izbaciš iz sebe. A jesu. Pa da, ali mislim da ne treba pevana. Dobro, Ana, izvoli. To će mentor. Momak broj 1, Gligori je divno ime, nisam ga dugo čula, baš lepo. Ničić, je li tako? Tako je, da. Ničić. E, ali moramo da pitamo, je li Gligorije ili Grigorije? Gligorije, Salo. Dobro, izvinjam se. Dobar si bio, Gligorije, s obzirom na to koliko si imao vremena da se spremiš. Možda bi bio i bolji i više glasova da je bilo više vremena. Uglavnom, verujem da će Saša u tebi povesti računa. Što se tebe, Filipe, tiče, vrlo dobro. Može to mnogo bolje. Nešto si počeo vokale, sve na O, da zaokružeš, povedi računa o tome, molim te. I to je to što imam da ti kažem. Eto. Hvala. Dobro. Da čujem šta kaže Bosanac, izvoli Boski. Pa, meni je prvi bio vrlo dobar kako je uletio, ja se nadam da će Saša znati ceniti to u baražu i obzirom na njegovu emociju. Dobro, to ćemo vidjeti. Sad sam zaboravio, moram iz početka. Prvi kandidat je bio sasvim u redu, drugi je bio vodi računa. Eto. Dobro. Šta smo iz početka dao? Oprez, tako bih ja ovo tumačila. Meni je žao što je Saša rekao ovaj uvod. I da nisam znao za to, ja bih ti dao glas iz prostog razloga jer si mi bio sveži vedar. Publiku u principu boli uvo šta ti se desilo sat vremena pre. Kad izađeš, to je to. Bio si mi ubedljiviji. Kandidat broj 2, mislim da si bio gori nego tvoje prvo pojavljivanje. Misli o krajevima, vokalima, to ništa ne valje. Dobro. Hvala. I gospođa 30 sekundi. Gospođa 30 sekundi će stvarno reći u 30 sekundi, nadam se. Sad mi je krivo što sam ovako glasala. Brzo sam donela tu odluku. Mislim da ne samo zbog toga što si ti rekao, nego što mislim da od kandidata broj 1 može da se nešto desi. Tako je. Mislim da može, imaš, kao što reče Marija, tu mnogo lepu energiju. Nisi imao dovoljno vremena i mislim da od tebe ima materijala. Volela bih da prođeš dalje. Što se tiče kandidata broj 2, večera si ti tačnije pevao, ali mislim da je to to. Ja ne znam šta bi ti više od ovoga mogao. Da. To je moje mišljenje. Dobro. Mili, izvoli. Kada ja broj 1, strofa od prve pesme je pokazala da ti znaš da pevaš. Znači, to je najteži bio deo od svih, od obe pesme. I tu si stvarno ostavio neki utisak. Te pesme nisu u principu za tebe, ali nisi imao vremena da se spremiš i ja se nadam da će to u baražu da se ukalkuliše u tvoj status, da jednostavno
Nisi imao vremena. Filipe, bravo. E, kako si ga zaustavio. Evo ti ruke, Mili. A kako ga inate. Tamo sam telo da stisne. I vidi, kao, izvoli Sanja. Bravo, Filipe. Vidjet ćemo sad sa Milijem kako će to da ide u narednim krugovima. Obrati pažnju na te pesme oko odabira. Hoću. Mislim da će ti tu, Mili, najbolje pomoći. Što se Gligorija tiče, mislim da si na publiku i na sve nas ostavio i tekakav utisak. Dođi nam u baražu sa tom energijom. Volimo da se družimo i da pričamo sa tobom. Mislim da mnogo toga možemo da čujemo od ovako ove mlađe generacije. Hvala ti što si u Zvezdama grada. Hvala, momci. Idemo, idemo dalje. Nastavljamo sa našim takmičarkama. Ponovo je u pitanju nov izazivač. To je Nataša Vukajlović iz Gradiške, Bosna i Hercegovina. Dobro nam došla. Preostali brojevi za tebe su 1 i 5, tako da u bilo kom trenutku možeš da pritisneš tasteri i doneseš odluku. Koja kaže broj 5, a 5, kad vidimo, vidimo i atomsku minu. Prema tome i ovaj duel je bar za sada rešen, a pevački će tek da bude. Izvoli, ti si na poziciji 1 kao izazivač, a znamo da nam je poznata, i to dobro poznata, atomska mina u timu Marije Šerifović. Mina, donosim ti mikrofon. Opustite se, dajte sve od sebe, jer zaista mislim da već se ovde osjećate kao kod kuće, bar neki, iskoristite tu prednost. Dakle, počinjemo sa takmičenjem. Izvolite. Nataša Vukajlović iz Bosanske Gradiške, tu je tata, zet, sestra i njihov dete. Dve muzike Indira, prva pesma koju je Nataša izabrala da se predstavi. Kad se budeš ženio, 4 falša odma. Poslaću ti bele ruže, a kad vidiš od koga su, Nataša se bavi muzikom? Pa bavi se, da, u zadnje vrijeme. Nije profesionalac, ali pokušava. Gde bila na audiciji, Tuzli ili... Tuzli. Tuzli je bila, dobro. Vi imate baš tremu, vidim. Pa nije baš to. Bila je to prva pesma, Nataša Vukajlović iz Gradiške, a sada nam dolazi Atom iz Beograda. Se vraćamo do pozicije broj 1, Nataša Vukajlović, Bosanska Gradiška je u pitanju. Tu su, kao što rekom, tata, sestra sa suprugom, to je Natašin zet i njihovo dete. Ti muškarac je rešila da pokuša da oteva pesmu koju inače peva naša mentorka Violeta Viki Miljković. Zidovima žali se, u treću sobu idi, tamo uziši za njom, ali ovde predamnom, glavu gore dragi, ovo moje brodolom. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja, kada gubi da si zbog mene nesreća. Aha, dobro. Bitan je sa vizaže koji se daje na sceni. Ne samo vokalni, već i vizualni,
držanje tela, ponašanje, sve se gleda i ocenjuje. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmeja. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje. Slaži da si zbog mene nesreća. Veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmejan. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje. Slaži da si zbog mene nesreća. E, dobro, idemo dalje. Ponovo devojka iz Beograda. Atomska mina. Hurricane, jel? Tako je. Poljubci u... U zoru. U zoru. A meni napisali, znači što mi napisali? U zuru. Kao da je zura, ne znam šta je. Ali nema veze, znamo da je zora, je li tako? U subotu uveče. E, dobro. Ko priča, taj i vodi emisiju. Dobro. Ajde, vidimo šta se ovde dešava. Zbog mene ti si šuma skreno. Zoveš me, tražiš, ne znam šta ti bi. Želeo bi da budeš moj botoj. Ali ja ti bežim, nisi ti moj broj. Dobro, veselo. Konstatovali smo da imala transformacija. Jeste. Počela je pre 4 godine. Koliko je imala? 18 kada je bila? Ne, prošle godine. Pretprošle. Pretprošle. Preto cipele odelo, ustoji jako si bo statusni. Jedno s drugo dobro idemo, ne zovi cirkus pravim imenom. Ej, ej, ti si okej, okay. Točio sam, to je moja stvar. Ima ti, ima ti, a ljubav ne fira ti. Hvala vam na svemu ovome što ste priredile. Na poziciji 1 ulozi izazivača Nataša Vukajlović. Evo sad još jednom dobroveče i dobrodošla i Atomska mina. Dobroveče. Na poziciji 2 kao izabran kandidat. Šta li će se ovde u nastavku desiti, zavisi od žirija, naravno. Uf, tamo u backstage-u neka gužva. Moramo to da vidimo. Može? Da. Oj, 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 oj. Ima nas. Ima nas više. Tri generacije. Pa, i sa mnom pet. Ovde su, što se kaže, Natašini, je li tako, tata? Tata. Dobrodošli. Hvala. Imate tremu? Pa nemam, nemam. Da, sestra i zet. Tako je. I naslednik, dobrodošao. Ćao. Ništa, dobro. Atomska mina, mama, već znamo, drugarica. I? Sestra. Sestra, to je to. Sestra, da, da. To je super. To. Dobro. Sad ćemo da glasamo. Prema tome idemo 3-4 sat. Mina jednoglasno 7-0, tako da Mina ostaješ u timu Marije Šerifović. Čestitamo i pa nema šta drugo. Prelepo kad je ovako, ali naravno čućemo zašto je to tako, zašto baš ni jedan glas da ne ode kod Nataše. Mili, izvoli. Nataša, nije to bilo loše, ali nekako je Mina tu izdominirala, a i što se tiče Mine, ja moram da kažem, ti si pevaški preskočila u ovom takmičenju jednu ogromnu stepenicu. Da. I ja želim da vidim da li možeš još jedno da preskočiš, radi toga što ako pevački budeš preskočila još jednu stepenicu, ti ćeš biti ozbiljan, ozbiljan potencijal.
Hvala puno. Hvala. Tako da imaš moj podršak. To je istina, Mina, stvarno. To su ti prošli put rekli, evo sad se potvrđuje priča. Bravo. Đole, izvoli. Strahovito umiveno, ozbiljno si osveženje, iznenađenje za sve nas i dalje. I mislim da Mara u tebi ove godine ima jako ozbiljnog ženskog kandidata. Kandidatkinja broj 1, kao što je Mili rekao, tu apsolutno štofa ima, ali nažalost naletela si na ovu malu aždaju koja je rešila da ujede. To je to. Dobro. Svetlana, izvoli. Sad bi da više pričaju. ne, dovoljno. Svetlana, izvoli. Apsolutna dominacija male Mine, napredak očigledan, sve kompletno, apsolutno mi se sve sviđa, super si Mila. Što se izazivačice tiče, ili ti, Nataša, je li tako? Tako je. Mora to, Mila moja, stabilnije i druge intonacije. Udavi se u intonacijama, sve ti je nisko. Moraš malo da se ohrabriš i da podigneš intonaciju, onda ćeš dati mnogo više od sebe. To ti je moj prijateljski savjet. Hvala. Hvala puno. Što nisi još malo pričala? Pa kako kad nameriš vreme? Pa još malo da ti ga lupim, razumeš? Da ga šuknem. Da. Promeni lekove, bre. Promeni lekove. Lekove? Taj ludomil ne odgovara. Vidi se da si od prošle emisije vežbala kući. Da. Štoperica samo radi. Da. Ja nisam vežbala. Vidi ti vežbala. Ja nisam vežbala. Pa zato i dobijaš panik. Pa meni to vežbanje nekako ne ide. Mogu ja njene sekunde da preuzmem? Molim? Pa mogu ja njene sekunde da preuzmem. Tebi već idu sekunde, da znaš. Ne. Ostalo ti je 4 još. Dobro, onda već kad si krenula, stani i Snežana da čujem tebe. Pa ne znam, ja nešto sve suprotno mislim od svega ovo što sam čula. Osim da obe ste... Sa intonacijama se posvađala večeras. Sve su niske intonacije i zato niste čisto ni pevale. Dominirala je kandidatkinja broj 2 ili ti naša Mina. Međutim, Mina, za mene je ovo jedno od lošijih tvojih izdanja večeras bilo. Zato te molim da nas više ne dovodiš u ovakvo stanje da razmišljamo na ovaj način. Dobro, čuje malo Bekuću, izvoli Ana. Pa ja ću samo da nastavim ovo što je započela Snežana. Dakle, mu se ne sviđa to što pričate. Potpuno si u pravu, Snežana. Mina stagnira malo. Mina nema opuštanja. Nema. Zašto druga pesma ovako... A kako misliš stagnira? Ovo je tek drugi krug. Dosadno je bilo, bre. U prvom krugu je bila dobra. Sad čekaj da kažem. Nisam reč razumela. Ali to je takva pesma. Takav je tekst. Ne može, ne otvaraš usta lepo. Oni ne slušaju taj fazu muzike. Ne otvaraš strofi, sat, novi cipele, odelo, to mora sve... Kao glumac ti kažem da si bila besprekorna dikcijski u ovoj pesmi. Ne otvaraš usta, o tome se radi. Apsolutno, besprekorna. Besprekorna dikcijski u ovoj pesmi, besprekorna. Odgovorno tvrdi kao glumac. Ne radi se o dikciji, radi se o izgovoru teksta, razumljivosti teksta. Sve se razume. Nisam razumela reč i ostajem pri tome. Što se tiče Nataše, sačekaj bre Violeta. Pa isteklo ti 30 sekundi, od kada ti traju? Kada je polemika? Kad je polemika, onda zaustavim vreme. Pa ja hoću da budem deo te polemike. Nataša, može ovo bolje, ali kad bi imala mentora i malo više rada, intonacije jesu niske. Intonacije, da. Sve su dobro. Ne mogla se glasati za obe, ja znam da bi Nataša dobila neki glas. Tako, sigurno. To sam 100% uveren i to je to. Dobro, da čujem šta kaže... E, ajde, Violeta, izvoli. Sad kad je moja polemika, nemoj isto da meriš vreme. Evo već 15. E sad ćeš da upadamo u reći. Ja se ništa ne slažem sa tim što su rekle Snežana i Ana. A jel da? Ja mislim, da, majke mi, ja mislim da je Mina bila nikad bolja večeras. E, blago te. Od toga kako je izgledala, do izbora pesama, znači ono kako si počela prvu pesmu, bilo je i ono što si imala na ekranima, kao iz onog filma Mija i ja. Tako si izgledao, onaj crtani film što deca gledaju. Stvarno si bila super, a pogotovo druga pesma, pa to je takva pesma, to je takav repertoar, ti se obraćaš toj ciljnoj grupi. Svaku reč sam razumela. Ma da. Ona se obraća... Čekaj, Snežana, pa ne peva se samo. Postoje različite vrste muzike, različite repertoar, različite ciljne grupe i različito starosno doba. Sve zavisi da li se obraća
deci od 15, 16, 20, 25 godina ili od 64. 35, 40, 50 godina. O čemu se radi u pesmi? O zgodnom telu jedne devojke. O zgodnom telu jedne devojke. Koja je ginula za likom od početka, pa i ona mu kaže sada pati. Ne, verujte mi, u pravu. Ali stvarno je bila fenomenalna. Ja ne znam zašto ne podržim. Ma niste u pravu. Zašto ne podržim ovu devojku koja prvo izgleda fantastično? Nemojte da upadate u reč Violeti. Kad završi, daću vam reč. Drugo, ne meri vreme. Violeta, završi. Snežana, molim te, nemoj da upadaš. Fantastično izgleda. Iz kruga u krug sve bolje i bolje. Pronašla je sebe, napredovala je u pevanju. Znači, opet ću da ponovim, mnogo slabiji pevači od Mine su napravile takve posla, one, da kažemo, odličan posao u karijeri, da ja mislim da je Mina veliki potencijal. Pogotovo što je Mili rekao, ona je preskočila neki stepenik, preskočila je neku barijeru i za nju mislim da se tek vrata otvaraju. To je moje mišljenje. Niko nije rekao da ona nije potencijal. Mešaš babe i žabe. Niko nije rekao da ona nije potencijal. Samo smo rekli da je večeras bila slabija nego prošli. Nije tačno. Nije tačno. Bila je bolja. Ona je odabrala Neću dugo, koja nije pesma za nju. I niska intonacija. A druga pesma nije pevačka, nego je više recitacija što je izazivao. Ali to se ukalkuliše u njen nastup, ona je stvarno prešla ogroman put. A niko ne dovodi u pitanje tebe kao talenat. Ti si super. I to treba podržati. Ali zašto da ne kažemo da je večeras bila bolja? Pa bolja je. Dobro, da čujem Bosanca, Bosanac izvoli. Znači, ne merim ti vreme sad. Meni su bile super. Ajde, čekaj, idemo na WC. Nisam razumio drugu, prva nije loša bila, niske intonacije. Nisam razumio. Druga je bila dobra, ne znam, jel se u tekstu pominju neke gaće, da izvineš? Ne, to je u prošle kandidate. Aha, izvini. On je prespavao, ko zna da je bio, kakve gaće je on sanio. Da ti kažem nešto, bez obzira na taj, na tom umlanje, taj stil mamlika. Pa da li je moguće da dok čovjek priča, vi pričate? Pa pričamo čije radije je Bosanac sanjao. Ugasi bubicu. Neću da te čujem. Ja čutim. To se nikad nije desilo. Više, a ni manje. Molim vas. Ugasi bubicu. I ti, Snežana, uvek ugasi bubicu. Snežana je pričala čije gaće je Bosanac sanjao. Ne znam što se buni. Nemojte to da radite, ljudi. Pa čovjek priča. Sad daj da uozbiljimo stvar. Mislim, ovo je sad baš jedna pola. Čekaj, Mili, ti se ugasi, molim te, upadaš. Stalno te čujem. Tu si mi stalno negde na frekvenciji. Zato što ja objašnjavam njihove umotvorine. Znam, ali objasni kad svi čute, molim te. Nemojte svi uglasiti. Bosanac završi. Pa postoji nešto, možda nije ovo krug u kome bi se savjetovao pevač kako da peva, jer bolje je da ideš strmoglavo dole nego da te savjetujem uz ovoliku polemiku. Međutim, postoji nešto što sad ja mogu da se prihvatim. Da li je moguće da u Cecinoj pesmi toliko ima iznakarađenog dikcijskog teksta u originalu? Ja ne verujem. Šta si ti napravila? Ti kod mene ne bi dobila glas. U drugoj pesmi nisam razumeo, ok, slažem se. Pričaš o kome? U drugoj pesmi si bila, bez obzira što su bili kratki tonovi, bilo je dosta falša ili nesigurnih tonova. Prema tome, ti si bila odlična, lepa si devojka. Bila si djevojčica, ono prošli put polemisala sa Sašom, pa napravi haos. Sad će jedna lijepa djevojka, talentovana, samo malo čistije obrati pažnju na pjevanje i ti ćeš biti super. Prema tome, što se tiče druge kandidatkinje. Prve, izvinjavam se. To je jako lijepo što si ti zamislila, pogotovo prva pjesma, ali nije ti zamjeriti jer nisi imala mentora. Mentor Marija je čak prilazila, pomagala, davala svojoj kandidatkinji i vode i savete i to nije nikakav problem. Znači da i ti, izvinjavam se. Vreme, Bosanac. Samo da ovo će biti dovoljno. Za prvu pesmu, ta pesma nema bit u početku, u strofi, pošto sam ja radio, nema bit i nema za šta da se uhvati. I onda je dikcijski tu se greši, jer nema tempa koji je vuče. Pa ne znaš niti dikciju, aj ću. Pa ja sam je napravio i to je hit za sva vremena. Ako si je tako napravio, to nema veze za životom. Ovo, ljudi moji. Dobro, da čujem Mariju. Maro, da čujem ja tebe.
Dosta toga je rečeno, nešto je apsolutno tačno, s nečim mogu da se složim kad pogledam snimak, ali meni si Mina prvu pesmu pevala okej. Meni si pevala prvu pesmu okej. Okej, dikcijski dalje bilo, pre bih rekla, ritmičkih grešaka, nego dikcijskih. To možda da, ali što mi je bilo dobro. Falilo mi je energije u drugoj pesmi, meni, ali pričat ćemo o tome. Ali najvažnije od svega je, kandidatkinji broj 1, želim svu sreću u baražu i da pronađe pravog mentora za sebe. Ono što je za tebe, Mina, važno je da si bila bolja i to je suština ovog kruga. E, samo dozvoli, ako je Marija sad rekla ključnu stvar... Ritmika. Ne, energija. Šta je došlo do nas, mi smo ti vratili kao komentar, a Mili Viće tako treba. Pogrešna pjesma, pogrešno izvođenje. E, sad smo došli do ključne stvari. Znači, Mina, uvek pogrešnu pesmu, pogrešno izvođenje, oni će te vratiti sa dvojkama, evo, kad vidiš kao što... Kad bude najslađe, neće dobro glas i gotovo. Ajde, molim. 7-0. Sanja, izvoli. Pa sve u svemu, 7-0, ipak je malo više toga na tvojoj strani. I naravno, treba da istaknemo da ne radite sa mentorom u ovoj fazi takmičenja, ali znamo da Nataši kao izazivač uopšte nije bilo lako. Pevaš drugu pesmu u baražu. Mislim da ćeš sa tom proći bolje. Hvala mnogo. Izvolite, slobodne ste, ali ste nam svakako ulepšali scenu i zaista volimo kad imamo ženske kandidate da vidimo koliko će dobri biti ovi muškarci, da vidimo o kome se radi. Još dva muška para. A da vidimo ko će biti pretposlednji izazivač kada su momci u pitanju. Sa nama je Kristijan Tuba. Kristijane, dobrodošao. Starčevo, Pančevo, je li tako? 22 godine. Preostali brojevi za tebe, 6 i 2. Vidimo ko su tvoji izazivači, a koga ćeš izabrati. Broj 6, pod rednim brojem 6. Inače, zapravo ispred Totema, broj 6 je Daniel Trajković iz Kragujevca. Tako da smo dobili još jedan duel. Ti možeš kao izazivač na poziciju broj 1. Izvoli, Danijele, a pozivamo i Snežanu Đurišić da nam se takođe pridruži, jer ona ima predstavnika u ovom takmičarskom paru. Momci, sve najbolje. Kristijan Tuba iz Starčeva. Starčevo je kod Pančeva. Tako je. Da objasnimo ko eventualno ne zna. To kaže da, mama. Mama. Kristijanova. Mama. To je tetka. Tetka. I prijatelj. Dobrodošli. Šta smo izabrali za početak? Nešto od drveća. Moje bagreme beli. Kaži, kaži, moji bagreme beli, koga noćas ti skrivaš sa njom. Dok se mesec ogleda na reci, dok u duši ja osjećam bol. Dok se mesec ogleda na reci, dok u duši ja osjećam bol. Žalim, žalim što je tako bilo, što se više nikad nismo sreli. I još se pita gde je moje milo, još je volim, moj bagreme beli. Žalim, žalim što je tako bilo, što se više nikad nismo sreli. Je voli moj bagreme veli. Malo je falilo snage, ali dobro. Hvala Kristijane, prvo premijerno pojavljivanje što se tiče njega. A sada, momak koga već dobro znamo, Daniel Trajković. Samo da proverim kod brata, 19 godina i dalje. Da. Nema 20. Kragujevac, jel? Zagrli me. Ne kažu, ne, ništa lično. Tako zove prva pesma, Adilova, da ga čujemo. Opet si otišla, ko da prošao je vek. Niti stojim, niti se pomičem. Ale nabacio cvik. Na tuđim usnama,
moje nisu našle lek. Telo daje, a srce izmiče. Retko mi dolaziš, negde život ti je lek. Često sam se molio za to. Ako me potražiš, znaj da čekam za uvek. Ne verujem još u prekasno. Zagrli me, sada kad ti nisam niko. Oživi dušu, duguješ mi bar toliko. Poljubi me još više, nek zaboli. Poljubi me još više, nek zaboli. Od ljubavi te ja više volim. Ovo neko Snežane u timu, tako? Jeste. Hvala ti. Ponovo odlazimo iz Kragujevca za Starčevo. Kristijan Tuba, dobro se izgovorio prezime. Da, da, da. Vi imate plave oči. Da, plave. Da, a on peva u želenim sa zelenim očima. Da, da. Neka. Neka. Neka, dobro. Ko to zna je... kome peva? Ko zna, ne mora mama sve baš da zna. Kukijeva pesma druga, mladog momka iz Starčeva. Prošetala jednog dana kroz moj život nasmejana žena i otišla ne znam gde, sakrila je od mene oči zelene. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Šta je rekla, se boji? Jel ima tremu? Rekao je da nema. Ne. A gde peva inače? Pa po klubovima. Aha. Pančevo okolina? Pa da. Ali Bulan? Pa peva svuda. A koga pozove? A je li imao šta je završio škole? Ja bih matroniče. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Hvala Kristijane, idemo ponovo do Kragujevca. Daniel Trajković dolazi, Život me naučio, Šaban Šaulić, druga pesma. Šta ga je život naučio? Šta ga je život naučio sa 19 godina? Život je naučio, kaže. Je možete naučiti svašta nešto? Realne. Tek se jedno 60 koja još nisam sve naučio. Godine života odela si ti, dane mladosti trošila si mi. Sada srećno živiš, mene za sve kriviš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš.
što je imao 17 godina kada je bio ovde prvi put? 16. 16? 16, 17. A i ja? Ovo je treća sezona. Jel' tako? Da li je došao do nekog četvrtog kruga, ja mislim? Peti. Peti? Sve znaš? Sve. Gde je tajna moja? O? Vrat mi je kako da ne znam. Naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život te naučio brzo da preboliš, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Koliko je ovo dobro bilo, saznaćemo za koji trenutak. Danijela Trajkovića znamo, u timu Snežane, da li si i koliko savladao sve, čućemo. A što se tiče Tube, ime? Kristijan, kako tako te je zovu? Kristijan ili imaš nadimak? Pa Tuba. Pa dobro, očigledno, nego ja rekao, ajde da proverimo kako te tvoja okolina i društvo zovu. Dobro nam došao. Hvala vas, Saša. Odmah glasamo, idemo. Odite, jel možemo da ne glasamo? Šta? Ništa, ajde. Da ne glasate. Da ne glasam. Pa, moramo. Mora glasate, nema tu šta. Propozicija je da moramo. Nema veze. Ako nije bilo dobro, jedan mora da prođe, pa će naletiti na sledećeg. Ajde. Idemo 3-4 sat. Dojka. Danijel Trajković sa 6:1. Tako da, Danijele, čestitam. Ostaješ u timu Snežane Đurišić. Hvala, hvala. Učvrstio si poziciju, to svakako, ali prema ovome, kako je žiri nije želeo da glasa, ne bih baš rekla da će vas hvaliti, ali... Ajde dobro, da ajde Maru, izvoli, ajde. Katastrofa. Znači, katastrofa, Danijele, dandalo me je zabolelo, znači to je ono presek svega u mom biću. Šta je ovo, druže, bilo? Dandalo. Šta, o čemu se ovde radi? Visok dandalo, da. Visok konstantno. Je li bio još neki ukras da se otpeva? Znaš još neki? Čemu to? Kako je to silovanje? Šta je to? Ovo je levo, kandidat broj 1. Ti zvučiš kod je 6:15, kod da si pevao, išao si po mladu u 11, pevao cijel dan, cijelu noć i 6:15 ujutru. Šta je to? Koliko imate godina? Na šta to liči? Čisto maltretiranje. Sorry, guys. Sorry, nije bilo dobro. Dobro. Aha. Boske, izvoli. Ne želi. Viki, izvoli. Ja uvek želim. Mislim da je Danijel samo pogrešio u odabiru druge pesme. Prva pesma je i Adil i taj neki stil je tebi u ovom momentu bolje leži. Ja tebe znam, ti si bio moj kandidat, ti voliš da pevaš Šabana, ali još uvek nisi sazreo za tako nešto. Molim te, Snežana to jako dobro zna, ako iko poznaje Šabana i taj stil, to zna ona jer je mnogo provela vremena i pevala sa njim. Ali vi još uvek ne radite s kandidatima da bi bili... Dobro, ali pitaju mentora za odabir pesama. Ne, Viki, ne. Pa šta pričate, on je ovde godinama. Ok, zato i hoću da ga posavetujem. Danijele, ti si jako dobar dečak. Imaš veliki potencijal. Slušaj šta ti savjetuje mentor. Ipak mi nešto znamo. Da bi prošao dalje, a možeš, moraš da poslušaš sve te savete i bio si bolji večeras. Ali druga pesma, no, ne. To nemoj. Doći će dan kada ćeš i to pevati, ali još uvek si mlad i nisi sazreo za to. A kandidat broj 1, to nije bilo dobro. Dobro, Svetlana. Nemam šta da kažem. Marija već sve rekla, Violeta rekla. Stvarno nemam šta da kažem. Apsolutno se slažem sa njihovim izlaganjima. Na neko još možda? Mili, izvoli. Sve pogrešno i mnogo dosadno. Ana? Takođe nisam zadovoljna. Đole? Ja sam glasao iz jednog jedinog razloga, jer kandidat broj 2 ima više oktava u vokalu, bolju boju i mislim da je sa tobom zahvalnije raditi. Eto, to je to. Boske, sigurno nećeš ništa kažiti. Pa evo, mogu da kažem. Ovako, kandidat broj 1, tvoja boja glasa je jako dobra, ali raspon mali. I čim gore krene, krene i odlovanje i ništa. Drugi kandidat. Ja znam kandidata odlično.
Meni je drago što si kod Snježane dušu ćeš i pojesti svojom tvrdoglavom. Bio kod tebe. Ma nema pomeranja, on je to što je. Neće da ušu. Bravo. Snežo, sretno mučenje. Ne brini. Aj, Snežo. E, ja moram reći nešto, pošto se već povela diskusija na ovu temu, a to je sledeće. Neosporno je da si ti dobar pevač, to stoji. Ali si vrlo tvrdoglav i mnogo si poleteo. Pašćeš pa će mnogo da boli. Jer to je pravilo. Moraš nekada da poslušaš ljude koji imaju iskustvo. U ovom slučaju sam to ja ili Miloš. On decidno tvrdi da su tri pevača u njegovom opusu i on je to. Ništa ja drugo ne mogu nego da ti kažem izvoli, pa kako ti Bog da. Do sad si imao sreće da si imao protiv kandidata koji je malo slabiji, pa prolaziš. Meni je drago. Ali negde se molim Bogu da me poslušaš ipak. Ne možeš ti da pevaš sa svojim godinama i svojim iskustvom svaku pesmu Šabana Šaulića. Jer prosto ne možeš da izneseš to je zadatak pevački. To je to. A ostalo, sve imaš, samo malo poslušaj i za tebe nema problema jer si dobar pevač. Sanja, izvoli. Pa dobro, ajde prvo da pitamo njih samo da li imaju nešto da dodaju. Danijele. Trekoviću. Ja mogu da kažem samo da se slažem sa svim... Aha, sa svima što su... Drago mi, ako je tako. I slušaš se do sledećeg kruga. I opet ćeš uraditi po svom. Danijele, hoćeš li poslušati? Danijele, hoćeš li poslušati? Neću nikada da kažem, nemoj. Slaže se. Slušaj, insistiraš, pevaj što želiš. Jer zaista neću da nosim na savesti ničiju karijeru, niti vas kao decu. Ja znam, oni vole Šabana da pevaju i to im je u krvi. To je sve u redu. I svi hoće Šabana da pevaju da se dokazuju kako to... Oni žive sa Šabanovim pesmom, njih drugo i ne zanima. Zašto onda ne skinu to? Pa ti ćeš mi pokazati. Ja volim Porschea da vozim. Lepo ti kažem, požuri da keca. Život me naučio brzo da prebolim, a mene je ubio jer me ti ne voliš. Život me... Nema vazduha. Ali ti nećeš da slušaš. Ako odlučiš da slušaš, bit će dobro. Ali malo više zaca. Život me... Da bove, više na... A nemoj ti malo ranije. Dobro, Danijele, večera si prošao, imaš još jednu šansu. Pa poslušaj nešto bar od ovoga. Zbog tvoje budućnosti ti to oni kažu, za to je dobro. Hvala ti, Beto, mi ti čestitamo. A nismo pitali Kristijana, nešto da dodeš? Nemam ništa. Ništa. Jesi bio po mladu ili nisi? Nisam bio po mladu. Nisi, samo zvučiš umorno. Pobegla mlada. Dobro, potrudi se da se odmoriš do baraža, pevaćeš drugu pesmu. Hvala, dakle i ovde smo imali jednu sporu, jednu brzu pesmu, tako će biti i u nastavku. Slobodni ste, moram po dva ili tri puta. Slobodni ste. Da, ne mogu sve ovde da upiju i da prihvate, razumemo i to, ali polako ćemo im omogućavati da i ovde steknu dobar nivo samopouzdanja. Evo ko su prijatelji emisije Zvezde Granda. Vitalisov Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe Kafica i Wafer Napolitanke su pravi izbor za one koje traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređenjima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisav Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A sa nama je Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice. Dve zanimljive takmičarke. Na poziciji izazivača imamo devojku iz Makedonije, a na poziciji dva iz Hrvatske našu dobro poznatu takmičarku. Ali hajmo redom, izvoli predstavi se. Dobro večer, ja sam Elisa Zijadić, dolazim iz Makedonije, iz Prilepa, tačnije iz Lažana. Imam 18 godina. Večera si izazivač, ali postoji šansa ogromna da osvojiš mentora ukoliko budeš bila bolja od... Ja sam Nikolina Perković, dolazim iz Klisa i to je to. Šta da kažem, Đorđev kandidat i veselim se što sam... Ništa, pozdravi nam Klis, pozdravi nam Prilep, izvolite na svoje pozicije, muzika počinje sad.
Kreći prva mlada Melisa Zijedić, koja ima 18 godina, u stvari ona iz mesta Lažani kod Prilepa, nije sam Prilep. Ovde su prijatelj, mentor, profesor i tako dalje i sestra tetke rođaka, dobrodošli. Dobro našli. Jeste se uplašili malo? Ja ne. Vi malo jeste? Pa malo. Ne, nije strašno. Da. Melisa voli narodnu muziku. Da. Tako vidim po ovom spisku pesama koje je prijavila. Da. Prokleda je ovaj život prva pesma. Tako. Biljana Jeftić. Biljana Jeftić. Se Melisa bavi pevanjem? Bavi se. Uči? Uči, da. I došla je da se pokuša, da se potrudi. Da, da. Te čujemo. Nema reći za svu moju tugu, što se više ne budiš kraj mene, što umesto mojih ljubiš usne druge žene, što umesto mojih ljubiš usne druge. Treme, kao sestra tetke. Onda se više uplašila od same Melise. Inače, Lažani mesto, koji iz Lažana još? Pa, naš poznat pevač, Jaša Rahmedovski. Jel' tako? Saretov kut. Da, da. Kao što ovde piše, ovde ne piše Prilepe, ipak su Lažani. Da, tako. Lažani, tako se zove mesto. Ajde, čujemo još malo. Zadovoljan i sestra, svaka čast. Mi se prebacujemo na poziciju broj 2. 35-godišnja Nikolina Perković iz Klisa kod Splita u timu Đorđe Davida. Da, razmažena. Ne kažem ja da je ona razmažena, tako se zove pesma. Jelena Rozga je u pitanju, njena prva pesma. Ajmo Nikolina! Ja nisam negativka nikako, a kranjivica sreće slučajno. Nemam ni želju ni da u dnevniku datum si star piše, rubrika za bivše, sve u rukavicama obzirno, nešto ću tebi reći ubrzo, ništa ne sluti što znam, smiješ mi se očima kako reći ti po. Idemo dalje, ponovo se iz Hrvatske vraćamo do Makedonije, Melisa Zijedić. Kaže profesor i prijatelj i mentor i kolega da je tek skoro napunila 18 godina. Da, sad je ovog. Voli Južni vetar i to? Da. A voli Suzanu Jovanović? Uvek. I to zbog Saše ili samo zbog Suzane? Zbog oboje. Rođeni u pravo vreme. Božanstva, nisu više vremena za to.
Tresu se malo mikrofon, ali Viki Ceca i Stežana je daju podršku. Znaju i one kako je težak biti početak. Da, da, da. Je, dobro da se izborim, jer me Božo napregao sa tonom, najstrašnije. Blagodara Melisa. I idemo ponovo do Klisa. E, znači, bila je Melisa, pa sad evo... Hvala, evo, gledamo vas, potpuno ste različite po žanru, odakle dolazite, godinama, izgledu, zaista potpuno različite, a podjednako autentične. Dakle, Melisa Prilep. Čini mi se da je neko mesto pored Prilepa, reci da... Selo Lažani. I Selo Lažani kod Prilepa. Upamtit ćemo te, Melisa. Mislim da ove večeras bilo jako dobro. Mi se već znamo, vidjet ćemo koliko je takođe ovo bilo dobro. Naravno, žiri donosi jedinu odluku. Kad je Melisa pomenula selo Lažani, samo da kažem, iz tog mesta su moj kum, koga sam ja venčao, Suzana i ja, Jašar Ahmedovski i pokojni Ipče Ahmedovski, oni su baš iz sela Lažani, je li tako? Da, i to moje komšije plus. Tvoje komšije, je li tako? Da. Prelepo. Dobro, i kad sam već pomenuo Jašara, samo da kažem da je on letos imao veličanstven koncert na Tašmajdanu, bio je prepun Tašmajdan i ja ovom prilikom učestitam. Kume, svaka ti čast, razvalio si. Ajmo u backstage, samo da vidimo ko je ovde. Ovde je tata sigurno. Nije tata, ne. Ja sam tata, a ovo je profesor. Mislim, mentor i prijatelj. Kolega zajedno i Melisi. Radimo pivazna. I dama koja ima tremu veću nego Melisa, rođaka, sestra od tetke. A što se tiče, tu je Melisa, ali nema nikog iz Klisa. Mislim, od Perkovića nema nikog. Dobro, pišemo jedan mali Perković. Minus, ajde. Nije ništa Perkovićka, traži. Zašto nema nikog? Pa daleko je, morala sam doletit i odletit. Tako da avionom nisam, si došla? Nisam. Jesam, da, moram dobro, onda natrag ti je, posao. Onda ti je opravdano, ali ne bi bilo loše da nekada vidimo još neko da dođe iz hoćete, Klisa. Hoćete, hoćete. A da, dobro. Dobro, Melisa ili Nikolina? Idemo, 3, 4, sad. Pa fali jedan glas. 4-3 za Nikolinu. Dakle, blaga prednost za Nikolinu. Jo, ja mislim da ovaj scenariju već znamo, ali dobro, ajde da vidimo šta će Saša uraditi. Inače, da kažem, na audiciju u Skoplju, u Sitel televiziji, jedina devojka koja je prošla, to je bila Melisa. Bravo, Melisa. Ona je, bre, zmaj. No, kako? Dobro. I ja sad, prvo koga ću da pitam, mene, samo da uključim te. Ovo, to će biti Snežana Đurišić. E, baš ti hvala. Evo ti. Ja ću samo reći, kandidatkinji broj 1, blago majici što te rodila. Koja te rodila, pardon. Hvala puno. Ti si nešto najlepše što sam čula do sada u ovom takmičenju od ove sezone, što se mojih ušiju tiče. Devojka br. 2 je bila dobra, ali je ovo nešto što prosto je mene fasciniralo. I da, baš mi je, baš mi je bilo krivo da ostane kod Đorđa. U jednom trenutku je bilo 3-3. Ne znam zašto je Svetlana... Evo sad ću ti objasniti. Da, da, dobro, dobro. Ali si onda ti presudila trenutno da bude 4-3 za kandidatkinju 2. Izvoli, kaži. Upravo smatram da nekako po senzibilitetu kandidatkinje broj 2 više ide uz Đoleta i uz rad i način kako on radi. Duša bi me bolala da ovo dete ode kod Đorđa. Ti toliko lepo pevaš da sam ja večeras uživala u tvojoj interpretaciji. Bravo, Lutko. Bravo, bravo, bravo. Dobro, ali ja ću izjednačiti.
Naravno da ćeš očekivano, ti. Pa. Na 4-4, očekivano, da. Sad će morati Đorđe. Đorđe, pucaj. Ne, polako, polako. Da vidimo Violeta šta kaže. Ovde smo baš vodili polemiku jer se nama narodnjacima jako dopala Melisa. I svi smo nekako priželjkivali Melisu u svoj tim, dok to ne umanjuje Nikoline vrednosti. Tako, i upravo ovo što je Ceca rekla. Mislim da su Nikolina i Đorđe bolji spoj. Onda smo delili kako šta. I svi želimo Melisu kada bude došlo do te neke raspodele, a Đorđe opet i odluči. Druže, kod tebe je... Maro! Ali si bliža naša šoljica. Bilo je ovde dosta mladih devojaka, 16, 17, 18 godina, koje pevaju narodnjake. Ne samo u ovoj sezoni, od kada sedim. Ja stvarno mogu da kažem da je ova devojka, po nekom mom skromnom mišljenju, vrlo verovatno jedna od najboljih. Da, da. Koja peva na radnjaki. Da, sve sam. I sam, bilo ih je dosta, ali mislim da ti to stilski, onako, sa svojim godinicama, tek treba da napreduješ, da to radiš jako dobro. Ali sad moram da ti dam jedan savjet. Evo, da produžite mi 5 sekundi, dobro nameran je. Ne osjećaš se dobro u tom kostimu. I to se vidi. Ne osjećaš se dobro u tim štiklama. I to se vidi. Ne hodaš dobro u njima. To se vidi. Nemoj sebe da stavljaš u stege. Budi svoja, okej? Bravo. Na bilo kakav način, jer će tako lakše da radi i um, i duša, i grlo, i srce, i telo, i sve živo. Tako da srećno, Nikolina. Dobra si bila, super mi je bila druga pesma. Dobro. Mili? Melisa, toliko jedan prijatan glas, toliko ga je divno slušati, toliko su ti fraze čiste i jednostavno vezane za emociju, ali moraš da shvatiš da tih par minuta što ti izađeš, moraš da budeš slobodna i moraš to da pokažeš. Jednostavno imam osjećaj da čak i ne strah, nego jednostavno da si takva osoba, onako previše svedena, i budi osim na bini. Samo tu nemoj da budeš takva, tu budi otvorena, široka, da sve to izađe još veličanstvo. Kako si razumela sve što ti govori. Dobro, Ana. Pa, slušam te, Mili, dok ovo pravu stvar si rekao. Budi na bini to što treba da budeš, imaš glas, imaš sve. Dopala si nam se svima ovde večeras, ali smo se ipak nekako preraspodelili s obzirom na Đorđev senzibilitet. Što se Nikoline Perković tiče, lepo si se obukla, baš mi se dopada taj tvoj styling večeras. Hvala vam puno. I standardno si, to si ti, mislim, to je tako kako ti to radiš. Dobro, Boske? Rečeno je sve. Meni je bolja bila Nikolina. Hvala. Dobro, bila je bolja, ali je li imaš nešto da kažeš za kandidatkinju broj 1? Ne bih sada. Dobro, hvala. Ćemo sljedeći krug. Imam još 20 sekundi i mogu reći za Nikolinu da je styling odličan, na nogice predivne, ova sandala prelijepa, haljina vrlo provokativna, umereno. Hvala vam. Figura očuvana, lijepa, prema tome je bravo. Kilometraža mala. Kilometraža mala, zahvali gospodinu Bosancu. Znači, to smo i prošli put dogovarali. Ja vas zovem u Klis na najbolju janjetinu. Kad god. Evo, hvala na komplimentima. On ko da prodaje trabante. Očuvan. Ma ovo mi je najjače. Pazi, figura očuvana. Ma ti si kralj, majke. I njegovana, i njegovana pride. Ne, kao da prodaje trabanta. Znaš, ono u oglasima. Očuvano, malo prešao. Mili, skoncentriši se pa nešto reci konačno. Ja više držat rating ne mogu. Ja sam rekao sve. Dobro, Đole, 4-4 je, ti ćeš odlučiti i ne dam ti više od 30 sekundi. Ajde. S tobom pevački nema šta da se radi. Ti si gotov proizvod. I gde god da odeš, možda i kod mene sada, stvar je samo u tome da te se negde treba osloboditi. Ali, na tvoju sreću i na moju sreću to se neće desiti, jer ja ću uzeti naravno Nikolinu. Bravo! Yes! A ti, kod koga god da odeš, imat ćeš problem sa tom slobodom. Moraš da pukneš jednostavno i to je jedino što ti fali.
Dobro, očekivano ili ne? Ali Melisa mora da ide u Baraš, pa ćemo ajde, da vidimo. Ajde, ona je bre, amater. Dobro, dobro, Đorđe, očekivano ili ne, ti si doneo odluku i ne ide Nikolina nigde. Može Klis. Samo do Klisa i nazad. Čini mi se da je to njena putanja. To je to. Dobro, bravo, srećen put. Melisa, sve si čula, neću da ti prevodim. Kažeš da si razumela, imaš samo 18 godina, dođi u Baraž i ubedi nas da je to to. Uživaćemo. Hvala. Hvala mnogo, da. Skromne, divne devojke, ali drago nam je što su deo ovog show programa. I da vidimo ko će popuniti ovu scenu, ko će je deliti zajedno sa mnom za 3, 2, 1. Vrlo zanimljiv takmičarski par. Čućete i zbog čega. Ali hajde redom da ih predstavimo u ulozi izazivača večeras. Vlado Iljač, ja sam iz Bogdanci. Ako ne problem, ja zborovam na makedonski. Slobodno. Živem u Skopje, imam 30 godini. Lepo. I pozdrav da cijela ova publika večera. Lepo, hvala ti. Izvoli. Izabrani, ajde da dodamo. Ja sam Sidik Šabanović, dolazim iz Visokog Bosne i Hercegovine, imam 23 godine i moj mentor je Dragan Stojković Bosanac. Naravno, gde je Sidik, tu je i Dragan Stojković Bosanac. Pozicije su vaše. Kad čujete numeru, izađite na centar, a mi ćemo uživati. Kreće prvi Vlado Iljač. Čuli smo ga da ima 30 godina, mesto Bogdanci iz Makedonije. Ovde je njegov drugar koji je došao da navija za njega, da mu da podršku. Ušte jedna skala. Tako, tako se vika ova prva pesma. Toše da, Proeski. To Vlado živi u Skoplju. Je sled novo skalilo, što vek je dobro gozna, povtorno tamo me čeka. To je lažen pogled i ta grešna nasmeka, pa bar krizni giti je usni. Za mene dovoljno je, deka ti znađe da znam, naša ta ljubav je rana. No, hey! I on vodi tu muziku, osjeća scenu, peva u Skoplju, nastupa? Peva, peva, kafani vam tamo, kafići bi rekao, ali neko. Voli scenu, voli kameru. To mu je dom. Da, ja da, mislim, da, bukvalno nema. To je trebala da žive na scena. 24-7 tu. Dobar mali. Šta znači Iljač? Apć. Apć? Znači, da, pil. Pilova. Znači, da. Idemo dalje, prebacujemo se iz Bogdanaca, iz Makedonije, do Visokog, Bosne i Hercegovina. Ovde je Amidža, ili stric Sidika Šabanovića, dobro poznatog nama pevača. Što ti je stano mori, Safet Isović, prva pesma, a stric i ja slušam kao i Bosanac. Hey!
Što mi dolazite prvi put ovdje u Sobojevici? Pa, šta ja? A bili ste ovdje već više puta? Svaki put. Svaki put? I tek prvi put kod mene u Gostara dođete? Da. Niste donali nikakav vratluk, evo i Bosanac kaže da će da se raduje veselje da ispali gore. Ja nemam kafu, da imam kafe, kaficu, nisam skuvao, znate? Odlazimo ponovo iz Visokog za Makedoniju, za Bogdance, dobro ili za Skoplje, sve jedno, obzirom na to da Vlado živi u Skoplje, ali iz Bogdanaca, i moramo to tako da kažemo. Niko kako tebe ne baknula, Toše Proeski, druga pesma, momka iz Makedonije. Nemoj da me gledaš, nemoj oči da mi baraš, sada vreme nema. Ja si ti sve Boga stara, po dobro da ne znam. Kada isokoj si svega i od ovde brega. Koga like me ti treba kazna je. Sa tebe no i bez tebe. I ovoj život moj ne je bajka bela. Štom te imam pa te nema. Nikoj kako tebe ne batnula. Zato si rode. Ne znam dok je uspejam, da prostam se i da zaboravam. Nikoj kako tebe ne baknula, zato si rodena. Ne znam dok je uspejam, da prostam se i da zaboravam. Ne. Kako ti deluje, sigurno si ga gledao privatno kad je pevao po kafićima, nekim klubovima, jel to to, može li bolje? Sve govaš normalno, neka može poveći, ali mislim neka, dobro. Ja sam zadovoljan. Tebe ne baduva, zato si rodena. Ne znam dok je uspejam, da prostam se i da zaboravam. Nikoj kako tebe ne baduva, zato rodena. Ne znam dok je uspejam, da prostam se i da zaboravam. Hvala Vlado, blagodaram, ponovo se vraćamo do Visokog. Koje voli Amidža da pije? Šta voli? Šljiva, pivo, rakije? Pa ja ne trošim. Ne? Ništa. Ništa. Pa za ne, mislim, neka nova godina, nešto, ili... Ne, nikad. Ništa. U životu. Ali on je zarobljenik vina u pesmi. Kadida Beštića. To volim slušati. Zarobljenik vina, kafana i dima, postao sam ja ženo voljena. Zarobljenik vina, kafana i dima, postao sam ja ženo voljena. Može nebo da se sruši, može rijeka da presuši, samo jedno istina je, moja draga najljepša je. Može nebo da se sruši, može rijeka da presuši, samo jedno istina je, moja draga najljepša je. Jer on to tako od malih nogu peva? Pa on... Onako, u zadnjih možda 5 godina. Ono, onako, a, baš je... Jest, a uvijek je bio u nekim... Tavanac. Čaše, zbog ljubavi naše, ostao sam ja ženo voljena. Zarobljenik čaše, zbog ljubavi naše, ostao sam ja ženo voljena. Može nebo da se sruši, može rijeka da presuši,
samo jedno istina je, moja draga najljepša je. Može nebo da se sruši, može rijeka da presuši, samo jedno istina je, moja draga najljepša je. Bravo, bravo! Kad mentor viče bravo, to je onda stvarno bravo. Ali da čujemo šta kažu i ostali članovi žirija. Evo, Vlado Ilić nam je nekako kao gost u službi večeras izazivača. Kakvi smo domaćini, Vlado? Na istina prekrasni. I ova prekrasna publika i ova prekrasna žirija. Dobrodošao novo. Drago nam je, hvala. I naravno, Sidik Šabanović. Gde je Sidik? Tu je i Dragan Stojković Bosanac. Tu su i glasovi, tu je i publika, sve na vašoj strani. Ali šta kaže žiri? Ne, da pitam Sidika, je li ti to babo tu? Ovo mi je stric ili amiđa ili striko ili kako ga. Ovo je levo, je li tako što vidim? Mahir. Čiča. Da. Dobro, a Vlado, je li imaš nekoga tu, je li ti? Da, moj najdobar drugar, Kristijan. Zdravo, site, ja sam Kristijan. Da. Dobro, Sidik. Da li se sećaš pre par godina kad ti je Karleuša rekla da možeš da pevaš samo u autobusu? Opet to. Sećaš se. Tad je bio moj kandidat. Znaš ti, druže, da tebe večeras gleda 10 miliona ljudi u regionu, svuda. Najmanje. Znaš to? Znamo. Ajmo brzo, idemo. Daj da čujem... Pa nismo glasali, bre. Mora glasamo. Mora da glasate. Ali je odsutan. Pa ne, ja u ovom autobusu nikako da izađem iz njega. Razumeš, da. Tebe je... Ajmo glasamo, 3-4 sat. Dobro, znao sam da će biti... Sidik 6-1. George podržao Vlada. Čućemo i zašto. Sidiće, bravo. Đole je bio na toj audiciji u Makedoniji kad je Vlado nastupao, bio je dobar. Jako interesantan, zanimljiv i drugačiji od svih ostalih kandidata, ali mi ćemo da krenemo ovog puta od Svetlane. O, Svetlano! Ajde, ceca. Pa, Sidik je odličan. Ja volim kako ti pevaš. Još sad kad sam videla, nisam ranije obraćala pažnju, ti imaš samo 23 godine. Odličan si, stabilan si, veseo, energija, sve cveta kad pevaš. Hvala vam. Što se izazivača tiče, makedonsko momče, čestitam ti, bio si super, ja te ne znam kakav si bio na audiciji, ali mislim uz dobrog mentora da bi ti baš onako eksplodirao. Dobro. Da čujem šta će da kaže Ana. Izvoli, Ana. Vlado Iljač, Bogdanci. Vlado, više si mi se dopao u prvoj pesmi. U drugoj kao da te nešto iznenadilo, nisi se snašao baš najbolje, ali izgurao si posle refren. Ali dobar si kandidat. Ima tu dosta lepih momenata kod tebe kad je u pitanju pevanje. Sidik, mislim da nisi imao bolji krug od kako postoji ovo takmičenje. Bravo. Mislim da si briljirao večeras, da si konačno u pravim rukama. I da to... Zato je i briljirao, vidiš kako se smeška, vidiš. Da, stvarno. Pa on je sad dobio autobus sa prikolicom. Ha, volio vas! I to Bosanca sad je odabir pesama, otpevane, stilski, doterano, baš onako kako treba. Bravo. Šta kaže Mara? I za tebe, za mentor. Sve rečeno, Sidik, odličan si bio, kandidat broj 1, lepa boja, lep raspon, ali mislim da ti to možeš bolje. Verovatno prvi put tremaš, nemam pojma. Dobar si, Sidik. Dobar, Snežo. Pa, složila bi se sa Anom kad je Sidik u pitanju. Ovo je jedno od tvojih najboljih nastupa. Obzirom da si bio i kod mene, ali i tada nam je Bosanac pomagao, pošto te zna u dušu, jel, kao pevača. Pogledaj koliko je srećen što je kod Bosanca. Bio si zaista fenomenalan. Kandidat broj 1, odličan. Dobro, šta kaže Mili? Gledaj, Sidik je ono što bi ovom takmičenju nazvali teška artiljerija. Znači, ti kad uđeš, doviđenja, prijatno sve. Ali moram da... Trava ne niče. S obzirom da mi ne spremamo mentore u ovim... Mentori ne spremaju ove kandidate, mislim da ti fantastično napreduješ bez mentora. Jer ovo je stvarno bilo neverovatan nastup. Tako da, nadam se da neće pokvari ovaj brka. Čika brka. Dobro. Šta kaže Đole?
Sidik, sve su rekli, moja jedina zamerka, imaš energiju mog pokojnog teča Nemanje, imaš samo 23 godine, daj malo to nešto, nešto uradi, nešto nas iznadi. Da, da uradi, da, malo kukovima. Kažem ti dobronamerno, sad kogod šta dobacuje, ne zanima me. Kandidat broj 1, morao sam da ti dam glas, drugačiji si. Prva pesma što se mene tiče, odlična. A druga pesma, nešto te ujelo, čak i dikcijski nisi bio dobar, iako ja makedonski ne znam tako kao ti, i što se tiče ritmike, isto tako. Nadam se da ćeš proći i kako bih voleo da si kod mene u ekipi. Eto, dobro, to je to. I sad čuvamo najvažniji komentar, naravno, tu je Violeta. Da, naravno, malo više sekundi meni, pošto su oni ubrzali. Dobar i Makedonac i Bosanac. Nekako moj kurs uvek ide ka Bosancima, a i njihov ka meni, tako da bio si ubedljiviji večeras, bio si fantastičan i samo tako nastavi. Hvala vam. Odlično. A volela bi da i ti prođeš dalje, Makedonče. Dobro, Boske, izvoli. Pa dođi, lutko moja, kako si dobro pjevao. Pa vala da ti kažem nešto, ja ću ovako pošto si ti visok. Bravo, bravo. Javi se, sad će ti trebati da čestitam i kolegi i tvome. Bravo, momče, bravo. Vrlo lijepa boja što kaže Đorđe, ali pokret bi morao biti žešći, da čestitam i tebi. Molim člana žirija da dođe na mesto. Siđe, sa pozornice. Hvala, ja bi najavio da bi bilo Popoviću. Da najavi gospodin Baraž. A sada bih zamolio publiku da ostanu, žiri da se pokupi i da ide kućama. Baraž kreće. Izvolite, gospodine Popović. Hvala na pomoći. Pa ti si bolji voditelj nego bilo ko drugi. Da, ovo je bilo nemoj, užasno. Nemoj, Boja je naš drug. Ne, Boja boljeg nema. Da, ovo je bilo to nema, užasno. Stvarno dobar voditelj, nema šta. Užasna najava. Ne boj se, Vojo. Hvala. Kad, vidi, kad Voja ode u penziju, onda ćeš ti voditi Zvezde Granda. Da, da. Ali da. U backstage-u i to ali, iza backstage-u. Stvar, može. Ali si ti prijatno... U velikoj količini krvoločani, kome ti sjedneš na grbaču, taj kakav si ti bik. Ništa, ja samo istinu govorim. I si bik ili si ovan? Šta si? Ha? Šta si bik ili ovan? Bik, bik sam, a u podznaku ovan. Ojoj, mati mila. Sidik, ideš na svoje mesto, ti ideš u Baraž. Izgledam tako. Kako? Pa tako, kako si uradio, to je to poražavajuće. Ne. Nisam to bila ja. Ne. Ne. Pa daleko dobro. Bilo. Nemoj, molim te. Ne, Sanju, šta ti je? A ovako je to bilo večeras. Možemo malo da podsjetimo naše kandidate. U mom slučaju, ili svi kandidati sa desne strane, moje desne strane su... Nikolina Perković iz Klisa, 36 godina, bili toliko dobri da su ostali izabrani. To je ključno. Ona je u timu Đorđa Davida. Isto važi i za Sidika Šabanovića iz Visokog, u timu Bosanca. Andreja Suljić, 17 godina, Krupanj, u timu Ane Behute. I Filip Caković, Čačak, 28 godina, bio i ostao u timu Milija. Čestitamo vam na ovim učvršćenim pozicijama. A što se tiče pozicija od 5 do 8, tu je Atomska Mina. 22 godine iz Beograda, izabrana je u timu je Marije Šerifović. Zatim, mladi Daniel Trajković, 19 godina, izabran iz Kragujevca u timu Stefana Đurišić. Zatim, iza Zivačica, Smiljana Jenević, 34 godine, Beograd, u timu je sada kod Cece Ruždatović i dobro poznato lice. Rija Drakmanović, 26 godina, Donji Vakov, on je takođe izabran i u timu je kod Viki Miljković. Od 1 do 8, vi ste slobodni, možda idete slobodno. Ajde, idemo, idete. A sad je došao trenutak za... Malo muzike za promenu. Ja, za promenu. Za promenu, e, malo muzike. Sad su oni ponovo na redu. Dajte energiju, dajte snage. Jer, Sanja, šta? Počinje... Baraž! Moja curica, blago meni, samo kreni, vrela krvi je. Tako me radi, greje pa hladi. Brzo te za curice, blago meni, samo kreni. A belo ću da umrem da se odmorim, a bolest ili da ne mi ne govorim. Kad
više žena nego ja. Kada gubiš, gubi nas me ja. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesređa. Pitao sam svaki grad, niko ne zna gde je sad. Tražio sam noćima ženu sa zelenim očima. Prošao i Baraš, dragi gledalci. I četvoro njih idu dalje. Idu dalje. Evo, to ćemo brzo i lako da odradimo. Ajmo. Dalje iz Baraža. I nastavlja takmičenje. Ide kandidat pod rednim brojem 2. Moje ime je Daniel, dolazim iz Požarevca, imam 29 godina, hvala puno. Dobro, idemo dalje. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 7. Dobro večer, ja sam Elisa Zijadić, imam 18 godina i dolazim iz Makedonije, Prilep, tačnije Lažani. Dobro, Melisa, izvoli tamo, pored Daniela. Idemo dalje. Dalje prolazi. Ko? Pa mogu da prođu 3 muškarca, mogu i 3 devojke, šta? Mogu i 4 muškarca. Kandidat pod rednim brojem 4. Hvala svima. Moje ime je Gligorije Ničić, dolazim iz Beograda, imam 19 godina. Dobro je, Gligorije, ajde ovamo, daćemo ti šansu drugi put da možeš da se spremiš. I četvrti kandidat koji prolazi je kandidat pod rednim brojem 5. Hvala svima. Nataša Vukajlović, dolazim iz Gradiške. I to je to. Evo, doviđenja i prijatelj. Ja sad više živa ne bi aplaudirala posle onog. Posle čega? Pa posle onog. A, to. Pa dobro, pa. Izdržat ću se. Izdržat će se mladost, ludost. I tako neke stvari, međutim mi pri kraju emisije pozdravljamo naše prijatelje, u ovom slučaju je to kompanija Navigare koja pravi vrhunsku mušku garderobu za mlade i stare, hvala njoj. Hvala frizerskom salonu Mr. X. Prijatelj emisije Vitalisa Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčevi i kapucinje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe, kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za oni koji traže više od svakog trenutka. Probajte.
NET TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Lux 51, investitor koji na najlepšem delu Bežanijske kose po najvišim standardima gradi luksuzne stanove, lokale, poslovni prostor, garažna mesta, idealno za vas i život vaše porodice i idealno da lagano vas uputimo u san. Sanja Kužić i Vojan Dekić vam žele. Laku noć.